Und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda. Nema da prska, nema da prska. Yeah! Vikend, krenuli smo sa humorom. Sve reče, čovječ, ovo je baš dosta konstraktasta pesma. Viš kako su nije indijanci bili... Koliko nije, nego nije. Pazi, 3-4 poruke stiglo se, ovo je preteča konstrakte. Malo je konstrakta fazon, ovo je dosta lična konstraktu, ovo je konstrakta prekonstrakta. Te lični, bravo ljudi, lični na babe, kakve je rekonstrakta? Ne znam, ali ta se ti izvini, ta ovaj, taj kanon. Veliku, veliku gitu, smaknuto pevanje, takozvano. Ma, dobro. To asocira na indijance. Ovo je grupa, da. A to pevanje asocira na indijance, nema veze. Ko ti je najbolje ovaj, zamenjeno ime cveća? Najbolje zamenjeno ime? Od ovog što su oni kao poprve drugi bezobrazne cveće. Pa, Gladidola je poznato, tako da mi nisam... A Jorgovnari? A Jorgovnari, za to bih onako... Možda ljubiš pice. U, ljubiš pice, da, da, da. Ljubiš pice. Ovo je iz 90-ih band jednog od članova grupe Riblje čorba. A, od Vicka, Vicka Milatovića. Vicka Milatovića Bubunjara. On ima band koji se zove Indijanci i ovo je njihov šaljivi... Nemojte da pomišljate sa bandom, nismo mi Indijanci. Ne, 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 nismo mi Indijanci, band Siniše Malog. Siniše Malog. A ovo su Indijanci, oni jesu Indijanci. Da, da, da. Tako da Zoli je našao staru kasetu koju je iskopao iz ovaj... Jel on ima band ili da sve sam on svirao? Ima band. Ima band, jel da? Da, da, da. Ja se tačno sećam ovog... Zvuči kod je sve sam svirao. Sećam se ovog spota koji kao izgleda kao stari nemi film sa onim... Da, on sa onim šeto, title cards da, između onog kao da objasni šta se dešava. Nosi kitu cveća. Oni kao idu po pijaci kao veliki manitu, pošao je da kupi veliku kitu cveća, a sve je na latinici, samo je u ovaj, čirilica kao kiti, kao kitu. A, povređivanje. To je teški treći kanalni rok, onaj najgori, onaj za treći kanal iz Srbije. Teški, on govno bendovi Srbije. Znači, petak je počeo najgore što može, znači se da će biti sve iste boje, sve ide bolje. Ali će sve biti bolje. A, da, da, zato što kad krećete sa samog dna, svaka staza vodi uzbrdo i to je jednostavno, to je jedan uspon. Znači, to je stvarno mislim da ne postoji nešto gore od toga, mislim, od benda Indijanci. Pa bi ima bilo je. Pa to šta je gore? Mađu, nisi ti bio na bajk, odavno nisi bajk scenu ovaj gledao. Pa znam, ali ovo je... To stoji zaglavljeno u tom mulju. Ne, ovo je seksi humor, ovo je seksi. Zaglavljeno u tom mulju, razumiješ? Ma znam, ali ovdje ovo ima šaljivosti, o tome ti pričam. Ja govorim o... Album izdao. Ja govorim o stepenu, znam, ja ti govorim o stepenu šaljivosti. On ima, to nima neku rock školu za klinice. Da, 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 kako ne čuješ. Škola, kako se zove. Vicka, ono. Kako se zove, to djeca mogu... To djeca posle sportića mogu da ide na Rokić. Da, da, na Rokić. Pa da im bude došto teško. Ovaj, kaže, ovo je test rep na bugarskom CD-u. Pa posle toga na Krekić. Ovo liči na konstraktivnu babu. Da. Zori da te nema trebalo biti izmisliti majmune. Dobro jutro, prcačimo se 20 dana putu napokon jutro sa ženom i vama. E, to je život, to je život. Izbaciš ženu, ostanemo samo mi sami s tobom. Mi sa tobom. I onda je pravo, pravo, pravo zezanje za petak ujutro. Dobro jutro, ako je vama dobro, ovdje čak ni Zoli ne pomaže, gde ste kurati pregaoci? Šta je ovo Zoli povratio? Iako sam jako šazamovao iPhone, ne prepoznade. Ne prepoznade. Ali sam osjeti jako žbađe. Pa moraš da zoveš broj telefona redakcije trećeg kanala da ti kažu šta trenutno su pustili, zato što je dosta oko komplikovano. 011-600-0842. Tako je, da ti se javi tamo jedna baba. Ja se. Kažeš, halo, baba. Ja sam Maja iz Trik Show, ovaj, Boja preko puta mene. Halo, Majo, kaži mi šta je ovo sad malo pre išlo. Evo sad ću dodajem da pitam, da razgovaram sa urednikom. Da, Bog da vam Balaševići brinuli u posmrtnim ostacima. Ovo je surovo. Ove, kaže, jebem te li bar ne gotovo, već smo u Evropu iskočili. Eurovizija na RTS-u ljuče se poljubila dva muškarca na televiziju. Tačno je Eurovizija napravljena srpstvo da uništi. Gledao sam I radi na uništavanje od porodice. Naravno, pederi hoće da nam preuzmu da budu pederi domaćini. Jer domaćin. Znaš zašto je to? Da nam ubiju domaćini. Slušaj, mudrost. Znaš, domaćin da peder zauzme. Jer iz dupe dete neće. Ju, kako je dobro izjava. Kako je da iz dupe dete neće. Pa to je jaka kao i nemoj tamo gde lebac smeće. Oh, pa to se rimuje. Rimuje se. Nemoj tamo gde lebac smeće. Gde se lebac smeće. Dete neće. Nemoj tamo gde se lebac smeće. Jel da znaš iz dupe dete neće. A iz dupe dete neće. To, dakle, to je cijela mudrost. To je takav ono. Ju, mogu zavisati nekog popa u selu kako to izjavljaju. Nakon što je rekao da je heroin loši nikakav. Slušao, nisam se probudila da slušam vas, nego da idem kod neurologa i zakažem magnet. Ali kad sam već tu, pusti.
pusti. Da vam kažem, zakazivanje magnetofona, pogledaj, molim to, ovo neće nikad proći. A proći. It will never pass. Ne, proći će ostalo malo. Ostalo je samo uspomena na posljednjeg magneta. Da, da, kako su ti, kakav si magneto? Jesi ti sad magneto? Ja sam magneto, mogu da rečem. Da, privlačiš stvari. Sjećaš na početku vakcinacije kad su debili ovaj, tvrdili da su se na magneti sali, pa oni gomile neprijatnih budala koje su stavljali kašike na sebe da bi im odmah otpale. Ono. Pritisnu pa kao ostane. Ne, pritisnu pa se zadrže par godine, u tri godine svet kolektivno... Tre sekunde se zadrže jer su znoje i pa se zalepila. U proteka tri godine svetu kolektivno opao koeficijent inteligencije za 24. Jeste, svet je jako glup. Dosta jako ovaj... Ne znam, znaš moju pesmu Svet je glup. A, svet je glup kada sanjamo, naravno. Svet je glup kada sanjamo. Šta li imamo? Planinski vrh nazvan po ženji. Kaže, planinski vrh nazvan po ženji. Kaminadžaro. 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 Prokleti bili mnogo dobro. Kakav ratolomija mentalna. E, ovdje sad, ovdje su odjuče neke poruke koje su ovaj, poručbine već za naše nunčake za snalaženje u prirodi. Ja se uzimaju. Pišite me za nož i tako. Ovaj, hoće ljudi, hoće ljudi, ne, to je važno. Apsolutno. Ja ću napraviti limited edition od pet handcrafted komada. Tako je. Ovaj, nunčake, da, kažem, da, nunčake za snalaženje u prirodi. Rekam ti kako se prave. Kupiš lanac na metar u okovu. Biće prave. Kupiš dva... Ga postati ljude, mirno srca, neće se ni vrhunski izadu, se snalazi u prirodi. Evo ovako, dva eksera, dlanac i dva muzička štapića. Jeste, či, napiš, to, nisu, to nisu nunčaki. To jesu nunčaki. A nisu se ne okreće ovog sebe. I onda moraš da imaš nunčaki mora se okreću kad imaš to mora unutra da bude kompleksno. Zato ti kažem ne mogu ja mirne duše da pustim čovjeka da se snalazi u prirodi. Moje se nisu kretali. Ja pa ni moje, al za sam opet kom mogu da se pove samo povredi. Naravno, ja sam uspeo sebi da izbijem. Ti pravi nunčaki jesi. Ko nije pravi nunčaki samo što mi znaš kad uzmem me. Baba napravila metlu. Baba kraljica. Meni baba napravila Descendants Dux i nunčaki. Sve što ti treba. Kanapa umjesto. Pa naravno. Sjećam se, mi učili iz ovog letnjeg ninja treninga. moj drug, to jest... Znači kao Rambo. Kuvić je imao prave mlađo. Znači scenu koju Rambo... Zaista naručio i stiglo mu je... Izdelje nunčake u prirodi. Da, izdelje pa... Ne pravi, odiš mi će da s njima ubije svinju. Kuvić ima tamo na Hopovu pravi iz letnjeg ninja treninga. Ima nunčake. Naručene. Naručene. Ima prave šurikene i ima prave takozvane tomfe. Sećaš tomfe? Tomfe, šta su tomfe? Pa to je onaj američki drveni pendrek pandurski sa drškom onaj. Znaš onaj... Dobro, to smo isto pravili. Da, to je ovo je pravo. Zato onda kao, ajme udari sad, onda postaviš to, pa kao ne možeš da udari preko drveta, znaš kako je bilo dobro. A to kad viš prave nunčake. Jeste, kuvanog, ono, iz letnjeg ninja treninga da kuva. Kad vidiš prave nunčake koje sam ja kupio sa 42 godine, kad to vidiš sa 9 godine, nije ti dobro. Prave nunčake. Nije ti dobro, apsolutno. Zato bak, kad napravi, kad meni Goran Đurić napravi šuriken, znaš ti kako je to bio jak šuriken? Znaš čega smo mi pravili? Kalili smo. Jesi ti sećaš da je Milan Vidak, ko ovaj... firma ima bacala po gradu neke kao okrugle limove reklame na kojima je bilo samo utisnuto Milan Vida. Sveći ti glupo, to je tako po gradu da se kupi po zemlji. Da, pa nisu ni bacali to negdje. Ne znam, to je bilo po zemlji bukvalno. Kao da neko rekao to bacali za avione. To je žica stizela na gradilišta, verovatno. Ne znam, tih Milan Vida klehova bilo svuda po gradu. Verovatno je tu bio neki... Ne znam šta je, to je bukvalno kao... Pa kao tu žice, verovatno. Nije mađu, to je bilo sam, to je bilo kao bukvalno debljine papira i običan krug. Jedno ga mogu seći običnim nakazama da napraviš šuriken. Šta je? Od Milan Vida. Milan Vida baca šuriken iz... Reklamni lim, ako postoji tako nešto, onda je to. Da. Treba baciti šuriken iz aviona, da vidimo koliko će se zabiti. Oće biti detektor za traženje zuba uz čake. Da, to će trebati. Kaže, zavisite ga biste emisiju počinjeni nekom najboljom pesmom po vašem izboru. Morali bi svaku sljedeću da nam otpevate i da ne podavite s vaše nadpevavanje. Zato ne počinjemo s time. Tako je. Dobro, jutro je jako lepo. Ja sam danas skroz u letnjem modu. Kažu da će danas ljudi... Short pants! Da, kažeš danas pantalona. Ljudi koji su meteoropate da im bude lep. Joći. Dakle, danas je kao lep dan. Znači, hoću kažem, kad mi neko kaže da je meteoropata i onda mi kaže da je ovaj, kao loše moj kad se menja vreme, to je sve pozera i pravo meteoropati je loše uvek. E, genijalni Billy Joel. E, rođendanđi ove nedelje, jel? Jeste. Kako volim ovu stvar da čujem. Lepa pesma za počet petak.
pijani čovjek, pijeno me. Da, jer bio majstor za školjke, a za srednjoškoljke. Srednjoškoljke. Čuveni, čuveni. Ja, jučer kako sam se iznervirao kad sam krenuo da, da krenuli u montiražu WC školjke, onda vidim da ona, ona i a cev što ide od kotleća do mi kratka, pa sam išao da kupim produžetak. Bilo ti kratka cev. za kratku cijev. Da se tako dok tu pas. Pa to čoveče. Znači da, lepo, konačno I ti da osnaš kratke cevi. Jedan. Korad, jednom je da budem kratka kako cevi. Se to desilo? Pa lepo, pogreši čovek. Nego, sve, znam, znam. Baš, iče bio lep dan koji sam tako loše završio. A što? Bio mi tako divan dan. Treba, samo sam trebao da ne odem uveče na kviz, koji nije bio naš kviz, koji smo navikli, koji se inače držao, a to mi ovaj, nije mi niko rekao kakav hoću kviza. Mm-hmm. Umesto kviza kakav voli, ne znamo. Obezi da bude, ne? Obezi je bio, ali je bio, organizovali su ga studenti I profesori PMF-a. Kako ti kažem? Oni su napravili koncentracioni logor za normalne ljude. Bukvalno. Znači, pitanje iz matematike I fizike su bila, između ostaloga. Ja čovjek se dokaže. Bili smo prvi, bilo 21 ekipa. 21 ekipa, a zašto su to organizovali? Bili smo deveti. Znamo, što muče ljude mimo svog fakulteta? Ne znam, nije u redu. Stvarno, što nije u redu? Znači, samo je ljudi jedno dočekaju da izađu da više nema veze. Samo je trebalo kao neki drugi, ovaj, kako se zove, što su došli, vidjeli čemu se radi, rekli, a mi nećemo, pošto unutra bilo 150.000 ljudi, da. Isto toliko stepeni, ali takmičarski duh... Tu treba duboko plavo da odgovara, ne ti plitko crveno. Mene I dve drugarice Natalije je, ovaj, kako se zove, nam nije dao da odustanemo I onda smo završili. Vi cepate po to, sad trojku, nema četvrtog nikako, a? Sad je, šta je se simo? Pa trojka je super, ali... Drug sima se okrenuo nekim drugim stvarima u životu, nekom tom zdravom beženju, zdrav razum, odlasku samo u kafanu da su ga bez da nešto odgovara. Mislim, pa se izbacio gluposti iz odlasku u kafanu, jednostavno čovjek pametan. Izbacio bespotrebne stvari koje uopće ne treba budu u odlasku u kafanu, to je pametovanje. To je pametovanje, da. A mi smo ubacili pametovanje, a izbacili ovo ostalo. Znači. Ali matematika u kafani, ne, kad mislim, to je stvarno. Rekao, kad je rekao pitanje, koje pitanje bilo? Na klatno na najnižoj taci, tačci, ono, ima ubrzanje, od, ne znam, ja rekao. Ju, oni su cvikirima bazaju do rakice. A ja, ono, da. Pa ne, kako ne znaš to? Pa to je Fukovo klatno odgovor. Nije to Fukovo klatno, to je... Neko... Pa lupetam! To je bunari klatno bi što bilo za mene. Pit and pledum. Pit and pendulum, da. Da. Ali, ovaj, kako ti kažem, ovaj, pre mene sedeo liko ima tik da zavrće sebi bradovicu I mazi stomak. A jo, pa to nije to igra, to kad, pa meni to muškarci to rade kad sednu pored mene isto. Ja, mlađo, ne, pa, mislim... Tvoje bradovice? Sto pored, ne, svoje. A, okej, okej. Pa što je bilo dosta bizarno, mislim, kako ti kažem, čudno je to sve. Čekaj, čovjek zavrti sebi bradice kad su teška pitanja. Ne, pa, matematika. Tome ti, tome ti radi, ne zna da to radi čovjek, razumeš. I mazi sebi stomak. Da. I ovi kako si zabile dosta. Kakav je tik to zavrćeš bradice? Aj jebem lika, ne spite njega, ili bolje nemoj. A ima čovjek jedan tik pored mene koji drka dok sedi pored mene. Tebi je dva stola daje od mene. Ne, čudni su putevi PMF ovdje, ne pite ništa, ne pite ništa. Konačno sam se osjetio negdje, znaš kad vidiš negdje pripadaš, vidiš da si negdje pao s Marsa. Ja mislim matematika, da li ti ne pripadaš, Dema, ti si jedna velika nejednačina. To je strašno, I to diferencijalno. Ti si diferencijalno nejednačina. So different. Ne, ali tako, danas je... A imam tik, volim da jebim mrtve ljude. Mislim, imam tik, da. Razumem šta. Tik, volim da uporim kradem stvari. A kradi, to su tikovi moji, da. I volim da upropaštenem preduzeće I prisvojim profit. Ma da, ma čuvam lešove, pa se malo ispazim. Bilo, ne bi bilo tamo nego u zadnjoj rubrici kada ono, kad je već bilo kao ono, kad je bilo već ono, mi koji nismo matematičari smo odlučili da, da se povešamo. Ove kao, danas je Međunarodni dan žena u matematici, koji se slavi zbog, ne znam, neke iranske matematičarke. Predivno. Kao, a kako je ovo preteško, ovo svi ne znaju, možete odgovoriti I na sljedeće. Kao priznajemo I odgovor, kao ima duplo pitanje. Da. Kao pitanje broj 7 je ili taj kao dan žena u matematici, ili, kao, ili za vas koji ste debili, to smo mi, ostali, onako, koji je glavni grad mađarski. Nije bilo kako se zove tekst opere. To smo znali. Aha, libreto. No, da, libreto invisible. Dobro, to je, znači tu ste dobili jedan pojem. Tu smo dobili pojem. Koji ste bili po redu? 9 uz 21. Nije, tako, nije tako ni strašno, mislim, s obzirom kako je bilo. A kažem, kako ste rešavali sistem, mislim, čekaj, su bili, stvo, zaista? Pa ja, recimo, pola su, najbolje bilo kad su bilo kao, jedno vrijeme smo se trudili. Ne, ali tako neki jednostavni, tipa, koliko ima mogućih kombinacija u... Šta je Loto u 3 od 7. A šta je tu jednostavno? Pa kao, to je za pametne ljude lako. Za nas mentola je to, ono razumeš, mi smo... Mislim,
A to su pametni ljudi koji rade u takvom izgradu. Tačno mogu da vidim kako neko umire od smeha dok pregleda naše odgovore. Da, da, da. Znaš, ono bukvalno. A vi krenuli, baš ono bez penjeza u svatele. Amatori, kao ono... Kao, čekaj, razmislit ćemo. A da, pa to je čekaj, možemo ovo kao... Mi možemo. Koristeći logiku. Koristeći logiku možemo. Šta možemo, ono troje... ono udarenih mokrom čarapom ono kao sve smije izračunati nešto da nam se više smeju razumeš joj da koliko može različite kombinacije da bude ako vadimo tri kuglice od 7 i mi znaš što smo izračunali 729 čugari pa ovo je baš slabošte slavoljubi bili a najluđi mi kad neko kao nas troje uzme kao čekaj znam ovo i onda izračuna i kao kaže e rešenje ne znam 522 čega da. Šta jesi uopšte sećaš pitanja Pa kao toga, kao čega, toga, med, litara u sekundi, šta, razumiješ? Pa togo, znaš, togo. Čega, ovi, ja, da, togo. Kad se raditi li men, pa da to bude? Da, to je bilo strašno, znači moramo se oporaviti jednim normalnim kvizom. Dajte ono s normalnim pitanjima, koliko ono puta može Peter Norda štrc. Dajte neka normalna pitanja. Ono, Majko Bože, kako bilo, znači, stvarno bilo jako smiješno. Ali najluđe to kad pomisliš, vratio mi se taj osjećaj iz srednje škole, a iz osnovne, boga mi, taj kao tipa, čujem sve zadatke na pismenom, ne znam ništa, sedim kod debil 42 minuta, onda kao, čekaj, ovo jedno znam. I onda kao krenem kod debil da radim i ostanem ceo mali odmor da tu nešto rešavam i to bude samo da bi profesorica umrla od smeha koliko sam glup. Razumeš da budu, ono, samo da bi na kraju bilo kao, kako si dobio, kako si dobio broj dijagonala iz jednog ugla 7854? Pitam Bilju. Koliko je taj mnogo ugao? Pitam Bilju ili Dašku koji je rezultat da provarim, da li ono moj, ono nešto, da, samo vidim da nije njen ne, rezultat. Ne, nije niči. Jo. Samo mi pokažu, ja ono pogledam, njih dve naravno imaju isti rezultat. 34? Ne. Kako 34 kad pitanje iz geometrije? Kako 34? Najbolje su to brutalno promašivanje. Kao. A ja onda pogledam samo Mirka i Mito i pomislim pa nisam jedin. Nisam jedin. Koji će da biti braći Kempana. Pa da, tako da. Ono, tako da, šta ti kažeš mladi? Ne, ne, ovo je baš bio primjer. Obično, znaš šta, obično u životu žališ što nisi kao, kad vidiš bogati ljudi koji su nezasluženo bogati i kao znam, pogledam, ovo samo zna da krade i zato je bogat. Ne. Juče sam vidio stvarno ljudi koji su pametni od mene i zasluženi. I trebali više od mene. Pa, naravno. Ja sam bio poznat kod kardiologa, ja sam poznat kod kardiologa. Ali bar se, nadam se da ste bar bili najduhoviti, apsolutno. Ma bi ste smešni u materinu, da. Apsolutno. A da, to nije bilo teško ono biti, mislim, pored toliko matematike i ovih trouglova pored kojih se čovjek može povrediti, vi ste bili jedno onako, vi ste zaoblili situaciju svojim humorom. Apsolutno. Tako da svaka čast. Da, rounding the edges. Ja sam bio, dobio sam oko jedan, dobio sam jednu dijetu s kojoj bi trebalo da skinem jedno 6 kila, to je prva stvar, i onda će sam pritisak pasiti. Pa to. Da. I malo naravno ovdje u naprim brzo hodanje i tako neki, oni jedan pravilnik života koji će me možda čak i odvojiti od ovi lekića koji uzimam. Tako da vidjet ćemo, eto, sad ćemo se ubaciti. Nemoj da se skenješ ako te ne odvoje, ali ćeš ovaj... Tri noći nisam večer, eto. Za početak. Tako da ovaj sad polako je počeo da splašnjava stomak i tako. Da, gubiš tječnost. Pa, kad izdržiš dve nedelje, izdržiš dve nedelje dalje je postao lako. Izdržat ću, da, ali izbacio sam slatkiš. Kada si već, nema ni za tebe slatkiš. Zato što je meni mnogo teško da se vam zavljamo. Nema treba bojica, ne jedemo slatko. Bravo. Da, da. Ali hoću ti kažem da ovaj, juče sam... Izbacio sam slatkiše i potpuno zdravi. Ješću samo zdravo. Potpuno, ovaj, kako bih rekao, izneveren, tužen i slomljen svojim neznanjem na kvizu, sam se odao, kupili, nikad odavno ovako kasno nismo se odali hrani. I naručen je pladanj mešanog mesa da bi se zaboravio debakl. Tako se kasno se jelo, sirać. Kasno se jelo. A mora čovjek, mislim, imaš neko počne pije kad mu nešto u životu. Čekaj, tamo naručili. A da, kada bilo je ono, bilo kao, zatvoramo kuhinju za 5 minuta, mi kao, dajte mešano meso za sve. Tako da neko počne da pije kad mu ne ide u životu, neko počne da jede kad mu ne ide u životu. A dobro, mora se malo i otkačiti, to je u redu. Ima sam još nekih stvarčica, ali sad prvo ti kažem ovaj tvoj. Da, pa gledam sam Euroviziju, to je to bilo. Tome možemo i u Jet Setu. To je jedina dobra stvar što kad smo bili na tom križu nisam vidio ni jedan sekund Euroviziju. A prošla je naša, to je važno. To je bitno. Ja mislim smo bili prošli u finalu, ali tako? Nismo uvijek. Nismo? Mo, kako šta smo morali da pošaljemo da ne prođe u finalu? No, bilo je čeprizo. Da ispadnem u tom kao predfinal. Da, prikamo je. Bilo je toga, jel da? Kako ne. Tako da to je važno i to, znaš kako je bilo dinamično, bre napeto, poslednje dale prošli, shvataš?
Poslednji na listi. A poslednji su pročitali, nema to veze. Pa to je jako važno. Ne, ne, nema to veze. Pa tebi osjećaj bre. A to kao osjećaj za kao dana. Neko, nekog su morali I poslednji. Znači da je ona rekla, a u pičku materinu. Što se vidio I se za usana. Tako je, bila je, bila je čovek Dobre. U tom trenutku. Nije bila samo koncept. Odlično. Tako da je, ovaj, tako da je bila je simpatična je bila. Jedin što je nervirala ona Kristina sa što vodi slagalicu, ona sedi tamo. Znači, kako nervira, gospode Bože. A ti si baš gledao ceo taj ono sve? Pa gledao sam. Kaži mi, bilo još neki dobrih pesma? Zabole me. Ma bilo je dobrih pesama. Mislim, ja, ali sam, malo. E, juče mi stigla. Bilo je malo. Znači. Ne, nema ništa lepše. Ima li šta lepše? Dobro, Šveđanka imala onaj glasčinu. Postoji. Šveđanka imala onako jedan hitić koji urla onako, ima onaj glas, I need a dollar na hero. Malo kutija ovih cigara I, I litra vinjaka. Aha, cecovala je. Pa malo. Cecovanje. Nije, više, nije za ni cecovanje. To je Tina više. Tina Risanje. To je Bonnie Tyler ovdje. A, Bonnie Tyler. Tako je, nešto. Totalni to je sumrak srca. Baš je ono, da, a, ovaj, a poslije toga, ba bilo još ono... Osjećaj je bio kao kad mi normalni ljudi gledamo penale, evo sad neko... Da, taj, e, to je kao osjećaj ljudi, kao kad... Ovaj, Gruzija je bila, ovaj, zanimljiva pesma, ali me nerviraju ti outfit, nikad se isteraju u nekom... Kad stavljaju na glave te neke stvari, ono, da bi što to ra, mislim, nije on, znaš... Znaš, kad prom, ne, ne meni to, onda bila I tog pokušaja roka, a to kad roka pogledi prošle godine, već pobeći sledeći, pa znam, ali neće pobeći. Naravno, sve ide u talasima, da. Onda izađu tako neki, ono, finci su meni baš, ono, džib bez veze. Kao neki Sum 41 glama, tako. Stvarno? Ma ne muzički, nego pevač izgleda pevač, tako, da. Izgleda kao neki mali. Tako da, u principu, osim tog debakla, sinoć baš mi bio lep dan. Ove, sa našom slušalicom koja živi u Istanbulu sam proveo lepo prepodne. Opa! Pa sa našom Istanbulčom. Pa, Istanbul, da, što bi se rekao. Istanbul. Pa onda, ja sam bio sa, ovaj, sa drugom Simom, onim nam majstorom Simom da, sam bio da vidimo u, ovaj, uslove za moju za moj gallery, što otvaram. I šta kaže Simo? Postoću galerista. Imali gallery? Više nego zadovoljeni konstrukcijom sjajno. I projektom I idejom, tako da sjajno, nadam se da ćemo doći do dogovora. Kad krećete u Po, relativno brzo će to da bude. Čekaj, sad samo da ponuda ne bude neka, da ponuda bude neka u skladu sa opalim Patreonom. Aha, ove, da. Tako da ove, kako se zove, nadamo se da će to biti sve u redu. Biće polako, dale, znači nemojno, tiha voda bre, groni, bit ćeš ti galeriju I na njoj će spavati Dara Bubamara. Pre ili kasnije. Makar kad bude imala 76 godina. Kasnije. Tako je. Čita, došli mi burazir sa sela, veš ne krenemo malo? Hajde, samo ako ćete da igrate kola, to ne držimo. Alarm sa mlađom I Daškom. Hajde, furi. Ne, ja volim muziku, zato ne volim Euroviziju. Pa dobro, nek, mislim, da, zanim, zabavno. Ja sam učer dobio, ima šta lepše nego kad ti slušaci ste se sete na medenom mesecu u Dublinu I kupiti ploču, ili ti pošli dođu kući, pošli ti iz Niša. To je stvarno najlepše. To je najlepše na svetu. I učer mi stigao ovaj posljednji, ja nisam teo da slušam ovaj Menikse dok mi je stigao ploču na ovaj posljednji album. Znaš ti koliko je to dobar album? Mesu Helas I učer. Oni imaju, da, ti dobio helikopter, ja dobio posljednji, ti dobio nove Helas I nove Menikse. To je, oni to njima 14. Album, odnosno 14. Remek delo. Da. Kako I tu ima pesama, znači to je ono... Kako to uspevaju ti ljudi? Ja ne znam kako meni se priča sprave, svaki put kad uđu u studiju izađu s nekim blagom odatle, ono. Mm-hmm. Šta me ne briga za ono, za finsku Euroviziju kad postoje meni se priča, sjebe mi se za te gluposti. Da. Ove, pa kaže, kakav što je brsko kočeviti kviz, ali bar niste ispali glupovi. Poštujem. Poštujem. Kaže, Šveđani, oni da prdno naprave hita. Kaže Aleksandar, koliko sam juče sreo ispred kuće? Znači, Aleksandar iz Nove Pazove sam juče sreo ispred svoje kuće. Što je kako bizar. Čovjek ide kao, ko je krenuo gigatron. Kao, došao malo, ima, mislim, nama je naš predsjednik omogućio voz. Naravno. Došao malo da vidi Velegrad. I ja ću prolazim, dolazim, na, da jezdim na motorcijenju, to noću, kako vidim poznat mi čovjek I u susret ide. Da, to si štolje. Da, mislim, U moju ulicu niko... Tamo samo slučajno možda prođeš. Mislim. Pa slučajno, zašto ako ćeš izađeš šta duša. Pa to je tako ulica, samo slučajno možda prođeš. Da. Pa mi je milo kad vidim nekog koga znam, to je dosta ovako. Lepo. Ove... Kaži mi si primetio posle I govnu ispred tvojeg I svojih vrata. Ne. Znači nisi povezao te stvari. Nisi povezao te stvari. Neko slušao, sad došao. To je drugi čovjek jedan kog je priteralo, nema to veze. Ne kaže, Aleksandar, još ti se neko usro ispred. Šta je ovo?
Kaže, mlađe je postao ovogodišnji MVP. Da, meteoropata visokog pritiska. Jesam, to sam. Da, do sada je Daško više godina za redom držao titulu, red je da se da. Prepusti mlađima. Došli su, dok se nas ilazi iz konja, pa su mi donijeli rezultate od lekara. Kaže, žao kada on donose. Znaš šta mu sam, moram pitati, pa kad dočekali su ga da ga iznenade prijatelji kad je proglašen za MVP. A, ono je jako smiješno. Ono je jako, ono je jako smiješno. Jer on tako velik. Da, pa kad znaš, ga braće neče nešto boliraju. Pa ga grle. Jako smiješno. Ne, jako smiješno. A mene samo, soundtrack mi je kretenski. Koji smo mi, mi tužnu pesmu sviramo na najsrećnijim. Tako već odavno spremam svog drkova. Drkova. Da, mi smo mi mlađi, mi smo Balkan. Znači, od sreće pogutka. Daj, bre, sviraj, can I play with madness? Pa sviraj, bre, nešto. Sviraš, pa dobro, nije bitno. Sviraj, ono, Motley Crue, bre, sviraj, što to doćete. Kickstart my heart, znaš, znaš, ne, ima, ali ima, ali ima neka, na, aj sad neku, daj da smislimo neku tamburašku pesmu koja bi veselu. Vesela za to. Evo bande, Ciprane moj, Ciprane moj, Ciprane moj, dok su sklanjali pare na Kipar. Evo bande, Ciprane moj. A dobro, ima nekih ono veselih tamburaških pesma. Ima, ti, ima, ima tih na tamburaške pesme, ti se deli na te bedničke, te kao, ko te taj jebe, a nisam ja. A dobro, nije ova bednička pesma, ovo je lepa pesma, kako je sve... Tužen sam da je ne... Ali nije mesto pesmi, već odavno spremam svog mrkova. Vrste To je tužna pesma, razumeš? Imaš tužne te, ono, ode ljubav, nisam više mlad, sve čao. A sve u redu, ali nije prikladno. A druga vrsta ti je, ja sam gazda, vidme što imam. Pa ovdje treba, ja sam gazda, ja gazda vidme što imam, apsolutno. A eto što sam kurat, razumeš, ja. Tako treba bude neka pesma. I ne trebaju se sjetiti neke ono dobre Lube, stvari. Lube potego iz Denvera da mu donesu MVP priznanje, odlično. To što iz Denvera, svaka. Prelepo je, znaš, ono i to taj dolazak njegov, taj, ti ljudi, kako to dobro, kako, kako je to moćno. To, e, to, je, to su najlepše stvari to je cool, budućnosti. Da, to je razumiješ? To je dobro. Da ti te ljude staviš u švapsku kuću, razumiješ? Kod sombra. Mislim, znaš, ono, da ih staviš tako to na to je, mesto. To je meeting of the world. Kako je to lepo, razumiješ? To su prosto neverovatno. Seoska sam Lola, ja. Seoska znači, ono, kuće u kakvi smo mi kao deca znaš pa visili. Znaš staviš tamo u Gorešku? Tamo sad dolaze ono, američki košarkaši. Super je fora. Razumiješ, super je fora. Super je fora. Znaš pesmu? On, tako, je, pesmu. Tako je, ono, vidi ga kako je ono, rasplako se, baš onako, baš ga je pogodilo, lepo je vidjeti. Znaš na buršku pesmu Veronike Mozer, seoska sam klonja ja. Seoska najveća, seoska sam klonja ja. Ove, gledaj. Ja sam učer polo finalu. A Čale, on tako plače, Čale kaže, dođi sine da ti usipam u kadu keksa i 500 litara mlijeka. Znaš kad mu je, kad je mu Kevi govori o njegovi? Nešto. Idi to na sine, on nešto, pa zato što koliko ždrao je od svih griša, mu rekao, tata, idi da ti mama nadrubi keksa i mlijeka u kadu. U kadu da jedeš. U kadu da jedeš. Ne, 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 gledao sam učer polo finale Eurosonga na Radio TV Crne Gore, kaže Dragan iz ove Podgorice. Kaže, naši nijesu primetili da je autor finske pesme Desmond Child, stvarno. Ne znam. Znaš ko je Desmond Child? Da. On je što pisao sve ono, rock i pop. Da, da, i Ali su Cooperu i Kisu i Madoni i Bon Jovi, svima je pisao pesme. Taj inače napisao te fince. Pa da, on je... Šta misliš mlađi ono momku sa country pesmom? Ja volim kao bojice pa mi se sviđa. Jo, gospod, bože, kako sranje ono. Ne, mislim, sve mi je, ne znam, nemam pojma. Nisam... Kaže, finci profesionalci, a pesma ništa. Pevač nastupao sa apokaliptikom. Pa da, pesme, bre, sranje, razumeš ono. Znaš kako ima tih jako puno, jako su besni. Znaš, kao jako smo lepi i besni, držimo nisko gitare i sve to. Izgledaju, mislim, stvarno izgledaju ljudi, ono kao za neki band. A pravo, oh, kaže, već i danas spremam svog mrkova, se redovno svira na sahranama kod nas u Subatici. Plakanje garantovano. Pa da. Ima, ono, da te ima te tužne te dane. Pa ima, ono, naš, imaš, da te danas vreme ima, ono, ti o noći, razumiješ, te što su da, te sahranske, ono. Pa da, teške su stvari, znaš, ono, nije za situaciju, gledam, imam tu, na kraju sam na mute, Santa Maria de la Salute mora da gledam, jer mi je, znaš, kao, ne, još rasplakaš ga, to pesmo, dajte mu neku veselu, bre, grunite. Da. Finsku predstavio neki Rasmus, oni svoje vremena nisu izlazili iz Bravo magazina. To je to Rasmus. Kako je što Rasmus je što ne vezo? Je li to Rasmus? Kako ono? Onda Čehinje, ja mislim da ti ili ta Čehinje imala teški ASFM. Auto-tune. Ba da, ono, znaš, uključila se u sintisajzer, ja otpevala. A, ove, i tako je bilo tih nekoliko, od skoga malo pokušaja roka, nekoliko, ono, jedna je samo bila ono baš 1986. Da bila ona jedna. I Italija je poslala pokušaj roka. Ne, jedna je bila, samo jedna pesma koju sam čuo je bila kao sa
recimo iz 1986 kad je Doris Dragović Želja moja tugo moja. Jedna takva pesma. Sve ostalo je bilo ona na Vogue. Videćeš jako puno Vogue. Bilo Vogue-štena. Nema veze, to će proći. Onda kad bude bio jednom revival posle nuklearnog rata, kad bude bio revival stare Eurovizije, pa kad dođu šlagerski te festivalske kalanje, pesme da peva ne, bićete velike pesme I biće neki pesmo od 2 minuta mora da dođe Johnny Logan hold me now ja taj što osjeća pa bilo je dve valjda pa mora jedan bosonog pa je bosonog I nebo pa onda mora pa mora velika neka pesma sa orkestrom to nam treba ima se mislim ima tu ali kažem ti dosta je onako modernasto nego ćemo ići u prošlost smo mi čuli dve pesme nismo ja sam pesmo samo jednu grešku majmo dve Ajde. Ajde, jedno pa da idemo u prošlost. Ajde, ajde, ajde. Evo su bili Berlin, pre toga smo slucali drugaricu Berlindu I znam se da je vas pogodila ta pjesma. Relelepni blok kasnih 80-ih. Hvala ti, mladine, na ovom. Nema na čemu, nema na čemu. Drago mi da ste uživali. U, evo vam jedan, ovo malo duše moment. Bosna već neko vrijeme ne učestvuje na Eurovision Song Contest jer duguje neke pare Euroviziji pa ih ne pušte dok ne plate. Daj da sam kupimo ljudi, zašto sam to pročito? No, majko, mila, duguju Euroviziji pare. Kako je moguće? Kako može Svaka čast Bosna, to se ni nama nije desilo. Čekaj, Bosna Čestitamo. Duguje pare, ali nisu platili prava na emisiju. Eurovizijarinu nisu platili. Pa nisu platili, ne, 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 pa 100% je to. Znaš, moraš da platiš prava za emitovanje, verovatno za to nisu dali lovu. Pa šta drugo može? Zamisliti. Kako se drugačije duguje novac Euroviziji? Sigurno postoji neki zajednički, neka participacija ili nekih, što se kaže, kotizacija fond u koji ovi garad nisu uplaćivali. Pa ko što to cirkus Televizija košta? Televizija koja je vjerojatno ta federalna. Javna, javni servis. Javni servis plaća, platio. Sigurno postoji neka kako da kažem, kotizacija. I onda se to uplaćuje neki fond za Euroviziju iz čega recimo država domaćin dobije pare da to organizuje. Kapiraš? Ma da, je... A sigurno. Ali nisu platili. A ne misliš da nije možda za emitovanje? Freeloaderi. Pa I to plus da to je sve kao postoje pravo. Vjerovatno nisu pratili to, pravo. Pošto je to mlađo kao događaj prvog reda, onda ti za to što plaćaš tu participaciju dobiješ vjerojatno pravo da obično to ide samo na javni servis. Nismo gledali Euroviziju na Pinku, kogod on bio popularan, razumeš, ipak je bila na RTS-u. Kapiraš? Strašno. Nacionalno nam je, mislim, kao javnim servisom. A napraviš će Željko Mihlić svoju verziju svega. Govno viziju. Govno viziju, da. Rećem da dovesi retardirane ljude I zatvoriti ih u štalu kod ovih Buđanovaca. Da košta će malo, ali će gledano zbiti već. Da umru od sepse. Da. Će li na ovoj playlisti biti nešto s novog albuma? Ede, majke, biće. Mm. Ej, da, viš, treba da skinem. Posla mi je, kako se zove, link ka novom albumu. Ajde. Čači, ti možda veriš da je prošlo 20 godina njegovog albuma Slušaj mater? Ono, 20 godina. Gdje smo bili nigdje, šta smo radili, ništa. Ono. Ne, 20 godina je prošlo. Znam, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da je prošlo 30 godina od rata. Pa da, pa dobro da, to ne mogu da verujem zašto tu stalno ga nekako podgrevaju, stalno nas podsjećaju. 30 godina čovječe, razumeš? Podsjećaju nas stalno na to, da. Nije od početka rata je prošlo 30 godina, od kraja 95. Pa dobro. Znači 27 godina je prošlo. Ovaj biti je tu skoro, da. Znaš ti koliko smo mi bez slobe već? Bosna, Dužna, Republika Srpska nešto vetovala, kao I uvijek, pretpostavljamo. Da. Ovaj, ajmo u prošlost. Mhm. Dogodilo se na današnji dan. 13. maj, 133. dan godine po Gregorijanskom kalendaru, do kraja godine ima još 232 dana. Druže, dale, za velike I male. Vedra lica, gde si, da li si spreman da ideš za najluđu noć? I gdje će to biti, moj dale? Hoćeš li da ti odgovorim? Hajde, odgovori. Na način moderan. Odgovori. Kako mladi vole pesmu. Moraš biti dobar. Za novu godinu. Neku banju bi mogao da odem. U atomsku banju, znači atomska banja. Kako ne tamo pa živi atomski mrav? E, u atomsku banju ću da idem. Idi u atomsku mravu, kako ne? In atomic spa. Da, koji je, u atomski mrav je gluplji od viteza koje? Pa tu su negdje, tu su ti Hanna-Barbera, znači baš beli da. Ono. Da, beli. Znam kad sam bio klinic, koliko sam se iskinjavao kad ono, očekujem neki dobro, za koje? Očekujem neki dobar Mary Melody, izviđem neki Vuk Vučko, ono, mislim. Mada, znaš šta, ti Hanna Barbera su tači imali jako dobru sinhronizaciju, su se naši toliko trudili, pa to znalo da bude smešno. Imali su bre I ono... Jeftiniji su bili, imali su... Mačke su bile dobre.
koje mačke? No, ne znaš biti dokumentarži Top Cat. Top Cat, Mika Mačur. A ne znam kako se kod ne zvao? Top Cat. A kako se zvao šef? Kako se zvao šef, a ne Pandur? Ne znam su bili. A, ništa, da je taj... Taj Shihuri. Shihuri, da. Šef, ne znam, da. Meni taj, kad u glavi zamislim kao pozornik, kad zamislim tog lika. Tog lika, da. Iz Mačka Mike. Mika Mačor, Top Cat, tako je bilo prevedeno. Sigurno se zove Mika Mačor. Mika Mačor, da, Top Cat u originalu, Mika Mačor. Mika Mačor kao da je strip starija, da je ovo nešto drugo. Ne, Mika Mačor je. A ovaj je, kod Hanna Barbera sam skontao, meni nervirali, smo te takve pozadine koje se ponavljaju. Ta animacija Blazy, ona sa mnogo više tih nekako gotovih elementa koji se ponavljaju. Kod ovih Warner Brothers, ovih Looney Tunes, Mary Melodies, to je neko delovalo mnogo bolje. Da. Mada kažem ti, naši sinhronizatori su znali da napravi od tih Hanna Barbera do Sadnića nešto zanimljivo. Recimo, Vuk Vučko ima super prevod. Pa imali Ovdje će bio Ljubiša Bačić. Žućane moj, dođi, vaće te sad naučiti, ne znam, ovome ili onome. Pa dobro, ali dobar je bio i Draguljupče, isto Hanna Barbera. Pa da, ali kad dođe... Kaže... I Draguljče. Dobar dan, ja sam Kermi Lutin. Kako je to bilo smešno. Ja sam Kermi Lutin. 1497. A Ljubiša Bačić ispije litru za maklije i onda kreće u freestyling. A bude dobro. 1497. Aleksandar VI. Izopćio je vladara Firenze i reformatora Girolama Savonarolu, koji je ljen spa godinu dana kasnije. Kojim danas su ga čekali, ono tam i drndali ganske sude. Ali smo ga zapale, bio mokar. Nije, razlačili su ga po nekim usrednim sudovima i drndali čoveka i da bi ga na kraju spali. Na kraju spali. Tako su drndali. A nije palio se njega sve vreme, nego bio mokar, znaš. Suiđi Mrolama od ozdo, a ovaj... Nekako ide. Seno Girolama, Seno Girolama. Suvadrva od ozdo, a sirovo od ozgo. Tako ide. Za paljenje? Za paljenje. A da, čuvena pesma. Da. Čuvena pesma. Hira tako vidi Girolama. Su video dole, a Sirovi od gore. Već drugi dan osnivio Jamestown. 1707. Jeste. Krenuli iz Portsmouta prema novoj koloniji u Australiji i tada kažnjeničkoj koloniji Velike Britanije. 1779. Ruski i francuski posrednici ispregovarali mir iz Tešena koji je okončao rat za Bavarsko najslađe. Tešenski mir. 1787. To su ovi džene. 1830. Osnovna republika Ekvador. To je najduža i najtanja republika na svetu. Tanka skroz ide oko cežitove planete Zemlje. Prvi predsjednik izabran Juan Jose Flores. Gde se nalazi Ekvador tačno? U Južnu Ameriku. Znam da se nalazi u Americi, nego između kojih zemalja? O, mogu mi pitaš. Između kojih zemalja, recimo, između Kostarike i Paname. Nemam pojma. 1849. Kongres SAD formalno objavio rat Meksiku, mada su borbe u Kalifornji počele nekoliko dana već ranije. Jeste, fight u kome će Meksiko izgubiti Kaliforniju, izgubit će i veliki deo Teksasa. 1848. Ne, Texas, da. Do Rio Grande, a kad je nastala i čuvena pesma Crossing the Rio Grande. 1848. U Sremskim Karlovcima počeli... Pa ne, ide ti taj ritam u Crossing the Rio Grande. Idemo dalje. 1868. U Sremskim Karlovcima počelo zasedanje Majske skupštine na kojoj su delegati 175 crkvenih opština iz Vojvodine i Srbije izabrali Josipa Jarajčića za patrijarha, a pukovnika Stefana Šupljikca za Vojvodu. Tako zapravo nastaje Srpska Vojvodina. Tako. Skupština 15. maja proglasila Srpsko Vojvodstvo, a austrijska i mađarska vlada nisu priznali autonomiju. Oni su rekli, mi ćemo sada, zbog toga što ne priznajete ovo, mi ćemo sada tražimo više od autonomije, manje od nezavisnosti i za jedno 100 godina ćemo ih dobiti. 1887. u Beogradu osnovana provizorna observatorija Velike škole, osnivanje Republičkog hidrometeorološkog zavoda, observatorija postala njegov deo. Naravno, da li možemo da ovo uzmemo kao... Ne možemo, ovo, ne, ipak, može. Ovo je više ovo astronomija nego meteorologija. Tako je, nemoj to razdvajati. 1888. princeza Izabela Brazilska potpisala Zlatan zakon, čime je zvanično ukinuto ropstvo u Brazilu. 1913. ruski konstruktor Sikorski je poletao prvim više motornim avionom ruski vitez, on ga sam napravio. Sikorski inače postao poznat po tome što je zume helikopter, ali to je radio kad je izbjegao iz Rusije. Kako su tako veliki ljudi, razumeš? Kako tog dobre ideje. Kako ljudi, znaš, kako on to tako vidi? Kako se braća Wright? A ja ne znam da rešim najobičniju jednačinu na krizu. Kako tako postoje tako neki ljudi? Postoje. Da, nevjerovatno. Ali vole oni vole se dira iz bradice da trlja stomak. Marijan Rističević. Da, postoji recimo Sikorski jedan, a postoji i ne znam, recimo Atlagić. Pa Atlagić i sve postoji, DJ Vučićević. Postoji takvi. Nevjerovatno.
1917. Gospa se ukazala u portugalskom gradu Fatimi. Katolička crkva službeno priznala taj rođendan. Jeste, ovo je gospa, znači ovo je sigurno, kako ste patili? Ovo je sigurno gospa. A u među para, tamo nije. Ideš u savrećem para da im kažeš da se nešto zaista desilo I onda oni kažu, kad vide kolika je vreća, kažu čovječe, ovo se zaista desilo, to mi je genijalno. Znači, a ovaj gospa iz Međunožja je oduzeta, je li tako? Nije ni zvanično priznata. Da, ražalovana je, izgubila je status čuda. Pa zašto nisu plaćali kao Bosna, što nije plaćala Euroviziji? Da, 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 treba da uplatiš tamo neki. Nije, nego moraš to što se, od tog što se proda, moraš Vatikanu vjerojatno da daš deo. Bili ste previše, što bi se reklo, previše ste se ovaj, sigurno nije tako. Katastrofa. 1940. Nemačka vojska prešla Meuse reku i napala Francusku da bi već nakon dva dana osvojila Rizpa. Majko im njihov, kako su tako bezobrazni ti Nemci, nisu što poštovali pravila ratovanja. Tako je, napadnite tamo da vas čekamo. Tako je. Ne, I gde smo se spremili. Oni su, znači, se prekršili sve običaje ratovanja I ono, izvršili blitzkrieg koji je tada niko nije znao. Izvršili blitzkrieg tamo da njima odgovara, a ne tamo da su ih Francuzi čekali. 1900 sami bilo, 1944. Ako nas se na dan bezbednosti sete, ako ne, to je bila naša dužnost, a to je da, na današnji, da kažemo da na današnji dan osnovana OZNA, Odeljenje za zaštitu naroda. Taj dan su bivši SFRJ... Odeljenje za zaštitu od naroda. Da, iz naroda. Taj dan su bivši SFRJ obeležavao kao Day of Security. Da, Lucky Day of Security to everyone who glorify. Tako se kaže. 1945. Jeste dan bezbednosti. Jeste, bitka na Zemagori. Šta se radilo tog dana? To je bio dan policije. To je dan policije, dan Pandura. Pandurski dan je bio, to su ove, kako se zove, plavci su to slavili. 1945. Bitka na Zjelengori. Posljednja bitka u građanskom ratu između partizanskog I četničkog pokreta. Pa, mislim, tu su učini bili razlupa. Bilo sam čisto dih, kako ti kažem, da završimo. Već su oni tu bili razlupa. No, nije, ali bi to bilo ozbiljno. Faj, to je izginulo puno ljudi. Oni branili, su tu bili samo, mislim, tu su učestvovali oni ovi SS divizije I ostalo, mislim, na strani svojih saveznika četnika. 1945. Bila, to je bila velika bitka. Velika. Da. 1948. 15 jevrijskih naseljenika kibuca Kfar Ecion je masakrirano nakon predaje posle dvodnevne bitke sa arapskom legijom I arapskim naseljenicima. Pobili su ih svoje predaje, rekli su kao ovi su predaje I oni su ušli I pobili ih. 1949. Prvi put poletao britanski mlazni avion Canberra. Canberra, nisam znao da je to, da se tako zvao prvi mlazni avion. Da, Canberra. Je li to De Havilland? Ne znam. Ja mislim da jeste. 1967. Zakir Hussein je stupio na... Prelepo izgledaju stari mlaznjaci. Stari prvi mlaznjaci. Pa švapski je onaj Messerschmitt, Comet. 262 I Comet. Pa to je toliko dobro izgledao. Jeste, lepi su. Kao prvi muslimanski predsjednik Indije, gospodin Zakir Hussein. Pa onda 68. u Parizu počeli zvanični pregovori predsjednika Severnog Vijetnama I SAD-a o okončanju rata u Vijetnamu. Bravo, pa onda 81. na trgu Svetog Petra I Pavla u Rimu atentator Mehmet Ali Agđa. Ranio papu Jovana Pavla II. Da, prepušten iz zatvora posle 20 godina u junu 2000 pre Tursko, on je prešao katoličanstvo u zatvoru. Je li on njega pucao je u njega? Ili ga moguće da je Maksimir se desio baš na dan bezbednosti 1990. Ja se toga ne sjećam da je to bio taj datum. Znači, na dan bezbednosti je bila čuvena tuča između Delija I Bad Blue Boysa na Maksimiru, kada su ono, kada je služba iz Beograda poslala najgori šljam. Mm-hmm. 1994. Ministri inostranih poslova SAD Evropske unije I Rusije u Ženevi postigli saglasnost o zajedničkoj strategiji u rešavanju bosanskog konflikta. 99. Peru I Ekvador potpisali dokument o razgraničenju I okončanju 6 decenija dugog spora zbog kojeg su 3 puta ratovali čoveč. Slušajte ovu zanimljivu fusnotu istoriju. Nakon dogovora čelnika DS-a, DSS-a I G17 plus o formiranju nove srpske vlade, predsjednik Skupštine Srbije Tomislav Nikolić podne ostavku posle 5 dana provedenih na toj funkciji. Se sjećaš njega kad su mu dali, to je bilo bukvalno, znači to je bilo kad su mu dali da malo bude neka vlast, to je kao predsjednik Skupštine, svi bili u fuzonu kao 2007. Koje je moguće da smo ovo dočekali, da smrdljivi radikal dođe tu I da 4 dana bude I onda su ga posle sklonili, ali ta njegova faca kad su mu izmakli to što je ono, jer tu on još bio... Na ovaj, kako ti kažem, on je tu još bio opsednut idejom da jednog dana bude predsjednik Srbije. Stalno izlazi na crtu kandidatima demokratske stranke I najviše dobio glasova na izborima koji bi potom bili poništavani jer nije bilo dovoljno ljudi izašlo na njih. U Banja Luci je održan 4. Banjalučki polumaraton pobedio Mozes Kipruto Kibire. I ubijen Boško Perošević na današnji dan 2000. Da, na sajmu, u Osetskom poljoprivrednom, da. Ubio ga je navodno njegov, neki radnik njegovom imanju.
radnik sa njegovog imanja. No, da. Neki portir, ja sam tako zapatio. Pa, mislim da je još bio na sajmu, taj lik, da, ali se oni znaju, ono kao oni su bili, ovo je radio za njega nešto. Mislim neki klinč prije toga. Da, da. Život može biti lakši, posao može biti bolje plaćen, zakon ne mora biti poštovan. Srpska napredna stranka. Učlani se još danas. Kako lepa pesma, Billy Idol napravio stvarčinu, ozbiljno dobro. Sa tog super albuma. To je Devil's Playground. Tako to je super povratnički, a prevratnički album odličan. Tako je. Tako. Pozornik Bukvić. Pozornik Bukvić. Bukvić. Bog ti 20 poruka stigla za pozornika Bukvića. Obožavam vas. Da, divni što se sećate pozornika Bukvića. Divni ste, divni ste. Kako smo zaboravili pozornika Bukvića, čoveče. Ja, ovaj, Hanna Barbera su izmislili Toma I Jerrya. Mm. Radili za MGM, jeste, da. Mm. MGM je nastao to. Ja sam voleo Hanna Barbera. Ja sam voleo takozvani smehotres na Olimpijada, bio je album sa sličicama koji sam zakupljao. I mnogo, mnogo sam voleo. To je jedan od prvih albuma. To, ja mislim, to je za mene skupio Alkeva. To sam bio jako mali. To je tipa neke 80-81 izašlo. Baš sam Nije, 81 kasnije. Značajno. A, smehotres na Olimpijada. Značajno. A nije mlađi od Tarzan je bio 82-3, to sam već skupljao. Isto kao polu. Meni je Tarzan bio prvi album. To 82. Pa da. A smehotres na Olimpijada je bila pre 100%. I, smehotres na Olimpijada je bila malo kasnije. 100% malo kasnije, zašto se sećam da sam lepio. Tarzan su mi pomagali da lepim. Tarzan nisam znao, a smehotres na Olimpijada je bila ipak malo kasnije. Tada je u to vrijeme smo već viđali crtaće Hanna Barbera kao dugometražne crtane nedjeljom uveče. Taj sajam je bio pun pogodak. Mislim da je on. Znam da koji sajam misle. 1717. Kaže, ovej... Uvijek se setim Ilija Čvorovića na dan bezbednosti, naravno. Mm-hmm. Ovej... pa onda ovako... Srnjak za Piroševića. Posle tog su onaj montažno-demontažni most koji se ranije otvorio zvali Savo preko mene mrtvog. Sećaš se most? A, da, sećam se. Montažno-demontažni most Boško Perošić koji je sada, kako se zove sad taj most? Pa to je sa drugi most potpuno. Sad se zove most. Drumsko-železnički most. Pa dobro, a to je bio Žeželjev most pre. Da. Evo aforizam, ne može se dobar dupe sakriti u pantalonama. Dobar aforizam, dobro aforizam. Prejako. Da. Ali može se istaći u pantalonama. Kaže, prava istina da ga ubila teroristička organizacija Otpor živi istina napisala u večernjim novostima i sa ekskluzivno bolikiti i ostalim svetionicima istine. Da, mrzim nove sinhronizacije. Glumci zavijaju kad im zavrću bradavice. Nisu tako loše. Naravno, to možda studenti PMF-a. Nisu to tako loše sinhronizacije, verujte ljudi. Evo ja sam imao prilike gledati Transilvaniju 3. Šta smo sad gledali? Nešto? What? Pa dobro, malo mi je Dracula za moj ukus bi mogao biti bolji, ali ove ostale sinhronizacije nisu loše uopšte. Znači, ako treba, ja imali su oni mamuti su bili onako... Mamuti na ostrovu, pa znam te. Mamuti na ostrovu, da. Oni ledena doba prvi, tu su bili još su se tražili, malo su o Tallingu radili. Apelujem još jednom na sve produkcijske kuće koje radili sinhronizaciju da zovu mlade ne treba ako hoćete da imate dobre sinhronizacije, šta ćemo mi? Ne samo sinhronizam. Ja mislim da mi to možemo. Dale, šta mi nismo dobri glumci? Ne, nemamo dobro, nemamo boju glasa za ja to. Ja mislim da imamo. Nemamo. Imamo dobru akrilnu boju glasa. Slušao sam nas dvojicu ono što smo radili i ona dva pandura i to je puno. To je početak naš. Nije dobro, ja, kažem, nemaš glas. To je naš prvi film Silvestra Testelonija. Tek treba da snimam First Blood. Ja ne kažem da mi ne bi mogli da naučimo. To je druga stvar. Tek ali treba. A zato moraju da nas zovu mlađe. Ja ne govorim. Da nas zovu. Gde da naučimo kad nas ne zovu? To treba sami da sinhronizujemo crtaće filmove po slobodnom izboru. Sam isto, majko. To bi bilo teško boleštenje. To bi svako morao da gleda njih pet. Da vidimo kome je rođen. 1717, ja nemam ništa do 1717. Imam gospodina Carlo Maratu, 1625. rođenog. Mm-hmm. Pa potom imam Mariju Tereziju. Marija Terezija, 1717. Austrijska carica, češka I mađarska kraljica. Koliko meni sestra donela Sisija? Zaljubljena u barona Trenka. Znaš ti koliko meni sestra donela Sisija? Ne znam. Dobio sam dve kese sa ovim kuglama, Sisi kuglama. Opa. Pa sam dobio jedno pakovanje onih taler. A idi bre. A ti se više ne ide slatko, pa ne mogu da nam donesem. I nemoj da donosiš. Da, znam. Nemoj, čuvaj. Što je dobra Sisi krv ti. Šta je na njoj beše? Je li to njena neka čerka? Šta je Sisi? Sisi je, da. Da li čerka njena? Ili unuka, ne? Da. 1792. rođen Pije IX. Poznati kao Giovanni Maria Mastai Ferretti, po zanimanju papa rimski. 1795. Pavel Jozef Šafarik. Šafarko. Šarifko. Slovački filolog, pisac, pesnik, lingvista, istoričar I etnograf. Šarifkova ulica, što bi rekao taksista da su mu tražili kad su ušli. Molim vas u Šarifkovu ulicu, to je Šafarikova u Novom Sadu. I u Jelti savjetnik pansion. 1840. 1798. Konstantin Danil.
srpski slikar, jedna od ulica u kojima bi sasvim voleo da imam stan. Znaš kako je Konstantin Danilo? Ne znam. Damo kako je Sokolski dom, pa onaj, bo, onaj kraj do radija ka ovoj, kako se zove, ka Ilija Mijović. Pa bi ovo kuće preko puta Jadne banje, recimo, to isto nije loš deo. To je to, ali to je moj ako, kraj. Ali ako bi moralo se bira baš ovako. That's my end. Škoda, bro, Vojvode Mišića I Sonja Marinković. Sve Vojvode ulice su dobre. Taj kraj je dosta. Sve Vojvode ulice nam sada su lepe. Da. Ali ja sam zadovoljan sa ovom desom trenutno. Ne, sve je to okej. Okay. Ne treba mi bolje od toga. On today's day rođen je Alfons Dode, 1840. Mm-hmm. Pa onda 1862. Janko Veselinović, pisac. Laza Kalazarević poznati kao doktor Ksabar, spogle isti jebote. Mm-hmm. Lazar Kalazarević knjiženik I ljekar 1851. Otac Dilana Doga sa majkom Morganom I vampir I đavo lično koji živi već 100 Malo Morgan, godina. Malo Morgana 1881. Rođen je Dimitrije Tucović. Kako meni on faca na ovoj slici. Velika je faca. Novinar, političar, publicista, vođa socijalističkog pokreta u Srbiji, jedan od najprogresivnijih ljudi svog vremena. Dimitrije Tucović. On su oni najprogresivniji čovjek svog vremena. Čovjek ono, kako znači, začetnik tog nekog modernog socijalističkog... Sada znaš da čitaš Dimitrije Tucović? Sad, genije, to, sad, to izgleda kao da je sad napisano. Genije. To je jednostavno, čovjek je bio modernost. Predivan je bio. I meni najtužnije svega što... To, mislim, on je trebao da poživi, da nije bio čovjek principa toliki, da nije bio toliki čovjek od principa, on bi poživao, razumiješ? Mislim, on je otišao, On je poginuo bilo 14. Ali znaš kako je to strašno? On je mlađe ostao u toj internacionali usamljen kada su ovi austro-marksisti izdali stvari, glasali za vojne kredite u svojim zemljama, kada su stavili otadžbinu ispred klase. Oni su ostali nedoslovno to I onda posle, kada taj nametnuti rat Srbiji koji je stigao, on se odaziva I gine onako znači kao da. U ratu za koji je sve uradio da se da do njega ne dođe da radnički pokret u Srbiji u želji da će međunarodna radnička solidarnost sprečiti hoće Đoke I pogine u tom ratu ono tako znači da to jako tužno ali ostaje A ima je, toliko štoga da u političkom smislu ima je, ali je znači čovjek je Bukvalno pročitajte sve što vam dođe pod ruku Dimitrije Tucovića da vidite ono kako smo nekad bili progresivni to jest on je bio kako je on bio Georges Braque kubist 1882. Mm. I to drugi brak, je li tako je upisano? George drugi brak, da. Bez deca. Daphne de Maurier. Mm-hmm. Engleska knjiženica I dramaturškinja. 1911. Kosta Nađ. Učesnik španski borac. I general narodni heroj Jugoslavije. Tako je, preminuo 1986. A tu je I Paško Romac, narodni heroj Jugoslavije. Mm-hmm. Društvo politički radnik. Ne, ovo je još teže, rekao tebi kao Dašku. Naravno. Kaže Paško, dok to ne zapisu. Ali Pašaka je bilo više u istoriji dok Dašaka nije. 1914. Je rođen je Joe Louis, američki bokser. Mm-hmm. Harvey Keitel, 1939. Američki glumac I producent, čovjek koji isto no, izgleda... No, volim, psihopat, jedan čovjek ludi. Čovjek koji izgleda kao da će ti svaku trenutku ja, isto. Meni je frka, zamisli da sediš u prostoriji, da si zatečen u prostoriji... Robert De Niro I Harvey Keitel. I Joe Pesci. Ko će prvi? I Joe Pesci. Njih trojica, to je bukvalno da ne skloniš pogled, da stojiš kao da si sa tri kobre. Da. Znači, tri lika s kojima možda se zezeš I dodjedno se sam prebiju. Kao šalimo se, sve baš smo se dobro zezali. Joe Pesci će prvi su krenuli da me gaze, ono sva trojica. Bruce Chatwin, putopisac 1940. Senta Berger, glumica. Pa onda je rođen Steven Valens, 41. Pa Stevie Wonder, 50. Johnny Logan. Se si preskočio. Mi smo pominjali Johnny Logan jutros. Irski pevač, kako lepo što je baš u tokom trajanja Eurovizije njegov rođen. Mm-hmm. On je 100 puta pobedio I 100 puta predstavlja Irsku, mislim. Ej, Ana Karić je rođena na današnji dan. Ana Karić, Denis Rodman, 61. Onda rođen Mike Bibi, košarkaš, pa je rođen... E, Borivoje Kandić, nažalost, preminao, napustio nas 2020. Do. Borivoje Kandić, glumac koji igra Vuka Karačića. Na današnji dan rođene Deborah N. Debbie Ryan, glumica pevačica modna dizajnerka I model. Umrli. E, Ana Popović je rođena. To je Isabel of Bluzerka. Ana Popović, da. Lepa od Bluzerkinje. Jeste, lepa. Najlepša bluzerka. Naša gitarijskinjenja. Mm. 1619. Umro Johan von Oldenbarenvelt. Pa je umro Johannes Matthias Perger, kompozitor, pa je umro Eugen Kumičić, knjiženik I političar, pa je umro 1931. Josip Marinković, kompozitor I horovođa. Tako je, horovođa, umrli su I... Horovođa?
Milan Begović, književnik 48. Umro i Milan, da, rekao si. A Miodrag Palošević, jesi rekao? Da, Đoko Palošević, to je ovaj, kako zove, Četnik. Četnik, da, ubijen. Da, ne, on je na Zelengori skončao. Jesi. 1961. Kari Cooper je baš rano preminuo. Umro mlad. Ne znam u kojom godištu. Pa 900, to 60 godina imao. A u to vreme to nije. Na današnji dan Jean Sarazen, igrač golfa. Boško Brošić smo rekli. Da, i Malik Bendjelloul, švedski režiser alžirskog porekla, dobitnik Oscara za najbolji dokumentarac, umro 2014. Slušali smo grupu Concord, nama predivan, jedan predivan. Mi su pisnikli crni čorapi. Tako čujem čorapi, odmah se uzbudim. Naravno, kako da se uzbudiš na ženu koja nosi crni čorapi? Mm-hmm. Crne čorape. Grupa Concord ubija. Ove, dobro, džingl, došao sam s vama pes da delim. Mm-hmm. Sve likovi iz jakete od kiše metaka. Ovaj, pa kaže ovako. Mutrin tinečki glas sa džiberskim prizvukom, užasno neprijatno. Dao je glas za kako trenirati svog zmaja. Aha, to su ovi... Ko to? Zovu, pa sinhronizatori razli. Da, da, da. Ima ok sinhronizacija, ali često pregled bude rogobatan, onda dijalozi ispadnu veštački. Nije tako više, verujte, ima dobrih novih. Evo, ja sam, mislim, gledao sam nekoliko crtaća, sinhronizacije su bile zadovoljavajuće. Naravno, nemaš onu ekipu koju si imao tada, jebi ga, visoko su postavljeni. Nas potrali kao osnovnu školu i volo ribar da idemo na otvaranje mosta, pa nam nisu dali da se vratimo istim, nego da idemo preko duge nazad nabijemi. To je bio veliki skandal, da sveće bilo jako puno uhapšenih na otvaranju toga. Ovaj, kad su otvarali montažno-demontažni most, Boško Pirošić, da su sloba dolazi. Nešto privedenih. To je sloba došlo. Tada mi je lošiti došlo da otvara, ono znam da ono. To su dosta ligaši su bili pohapšeni. Ono. Ove, hoćemo li mi, mladine, moje rosno cveće, da vidimo, hoće li za ovaj vikend biti lepo? Lepo. Polju je već 22. Lepe priče vezane za aktualne vremenske prilike, što bi rekao Milo Milinić, Milinivaks, lepo. 22 stepena i u Subotici, u Somboru, u Novom Sadu, u Zrenjaninu, u Kikindi, u Banskom Karlovcu 23, u Loznici 18, Mitrovici 19, Valjevo 20, dakle, ovaj, Oznojakis ozbiljan prisutan. Mikis Oznojakis. Tako je. Kragovic 19, Medeska Palanka 17, Veliko Rešto 18, Crni Vrh 17, vedro. Negotinu je 19 stepeni, Zlatiboru 15, oblago meni, Sjenica 11, Požega 13, Kraljevo 18, Kopaonik 14, Kuršumlija 16, Kruševac 18, Čuprija 17, Niš takođe isto, Leskovac 16, Zajče 17, Dimitrovgrad 14, 14 stepeni, a Vranje 16, petak, ovaj, danas maksimalnik 31 stepen, bit će znojanja, bit će vruće, mokro, klizavo, bit će Chicago 30-ih, Beograd 90-ih, get biće ready for hot weekend, ludilo, bit će hot in the city, hot i... a subota 28 stepeni, možda malo na oblak, opet nedelje jako dobro, lep vikend pred nama, tek neka šrkica možda ispadne u utorak, tako da uživajte, znojite se, znojite Srbi, znojite i ustrojite. Maradona ima iskustva sa drogama, jeste li vi nekad probali droge? Maradona je svjetski čovjek, pa on možda dolazi od toga, a u nas uvijek neko siromaštvo, pa nisam, ali ja sam malo dodirao više alkohola svoje vrijeme, a dodirujem ga i sada. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. E, mladine, u Blicu na tebi dodatku otkrivaju sve dodatke serije Nemirni. Ko su Nemirni? Matre, da, ono vidi, sve što si želeo ikada vidiš. Dugalić i Janica Dobra. Pa to mi reci, znači, kakva kombinacija. Ne može da veriš. Želio sam vidjeti Janicu sa Dugalićem, ali nisam imao te sreće. A dobro, vidjet ćeš, tu je i Gordan Kičić. Znaš li da je deda ili Lupić, pradeda Gordana Kičića uveo prvi proces jodiranje soli u Srbiji? Da, nemoj zavisati. Da, on je bi neki industrialac.
kako će zovemo Goran Kičić dođe u prvi servis. On ja mislim da da bi on za to, njega. Da, pa nešto on je ja pa da on da on okay sa te strane da. Doći verovatno. Lag za saradnju. Nadam se, videćemo. Da nije govnadžija. Ja se nadam. Nekoliko sekundi nakon atentata na Boška Peroševića, dvojica radnika obezbeđenja pod ruku su zgrabili Dragana Tomića, tada predsjednika Narodne skupštine Srbije, uveli ga u halu preduzeća Vagar. Kako su ljudi od obezbeđenja rukama držali pištolje, gospođa sa štanda Vagara je u panici počela da vrišti, misleći da su Tomića kidnapovali. A, ubok, te ovo je neki izveštaj, ono, čitamo stare brojeve vremena ili tako nešto. Ove, da, da. Šta imamo... Kosovo, pa gde da iskopamo osmoradonom? Kruži po kamionetu, inače nema. Gde, šta da iskopaju? Sinhronizacija Meca Dobrića iz mog djetinstva je bilo nešto najkretenski ikada. Sećam se jedne epizode bila replika imam osjećaj da me kara doziva. I sad zamisli gomilu deca koja to ponavljaju nakon odgledane epizode, naravno. Ove, čekaj, Meca Dobrići su bili... Da, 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 da. Vledeći medveći? Ne, Care Bears. A Little Flying Bears su ovi, kako se zove... Vledeći medvedi, to je, u šumarku neskriveno, medveda je mali broj. To je bio jugoslovenski crtanj. Oni čak I lete... Pogledajte mali, koje. To je bio jugoslovenski crtani mali leteći medvedić. Da, da, to je Zagreb film, to je bio. Stvarno? Da, da, to je posle čudesne šume. To je a bio, neće, to je, neće oni moći, mali medvedić će doći ko jedan, borit će se svi i šumu spasiti. To, da. Oni su ti bili, ovi, to je Američ, kanadsko, hrvatsko, jugoslovenska tada koprodukcija. Mm-hmm. Gledao sam pre neki dan, pre jedno 10 dana sam gledao ponovo, pričeo do kraja pustio, RTS Planeta, mlađe to je jako dobro. Da, da. RTS Planeta bez ploča već, ima super stvari. Tamo sam gledao čudesnu šumu, pustio I onda kao samo malo da vidim, samo malo da vidim, na kraju skontao sam odgledao ceo crtani je. Pa kad je odlično. I onda sam se tako setio svega, I onda sam shvatio, znaš što je me najviše uplašilo, što ja znam sve od početka do kraja dalje. Kako ovi priči, tako ja ponavljam, mislim, to gledao kako milijon puta. Pa dobro, imaš I na VHS-u. Imaš na VHS-u, da, da, da. Ja nisam, I onda sve te nije bio čest crtani. Da, to je bio baš čest crtani. Što se zapravo dogodilo? Kak tu car me izazvao? Kada Vatroslav zapali šumu. A da si se debil misli da to Vatroslav Lisinski? Pa naravno, pa da što je jedini Vatroslav za kog si čuo. Vatroslav Lisinski ja. Živi u pećini u šumi I zapali šumu. Lončar ponovo vladi uprko s bojim brojnim aferama. Ne može, znači, ono, jedno se... Pa ne, vidi, kako ti kažem, ne iz može. Naše politike se ne može ispasti. Niko, niko, niko. Znači, da niko, te niko, nađu tako. Sa kurcem u auspuhu, dok u telefonu gledaš dečju pornografiju I ono... Oni su politička klasa. Oni, to nema veze. Oni su politička kasta, klasa je nešto da, drugo. Klasa je ono, kako ti kažem, kasta je od Boga. Da, znaš, kasta je nesmenjiva. Yes. Klasa može neku revoluciju ko prevrat, nešto kasta. Može. Znaš, da, ovi su kasta, bukvalno. Ne, u Srbiji da te uvrte to što ti kažem, da. Sa kitom, auspuhu, sa laptopom punim child pornografija, dok držiš dve vreće ukradenog novca od nezbrinute dece, I nemam pojma šta još fali, ono, bičuju te... Skinut će ti, bičuš u upravnom odboru. Bičuju ti dve žene s kukastim krstavima. Ne, stavit će te, ne, dva dana te neće biti medijom. Ne, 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 bići kao, ne, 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 za ovo idete u EPS-u, u neki upravni. Za ovo morate u EPS snabdevanje. Ne, snabdevanje. Žao nam je, ne, mislim, ne možete više biti ono, baš, stvarno, on kao, može biti kažnjen. On zbuni, malo, malo se rita, znaš, malo, malo mu nije sve jedno, ali ajde. E ti medvedići su se animirali u Beogradu u Bikić studiju dok se nije zaratovalo. Mm-hmm. E, vidiš. Radnicima Fijata od juče prete otkazi. Aha, zato su ovi električnih automobila, da. Da, dobit će električni otkaz za početak. Mm, dođi će elektro ljudi. Vučić, pogazili su sve sporazume. Ajde, pizdo, ono, kmezava, prestani da kmezaš stalno. Ono, znači, ono, znači da Vučić uradi nešto, tako nešto dostojno funkcije koju obavlja. Ono, stvarno, to bi bilo, ono, znači to vest kao. Vučić danas bio predsjednik, ponašao se predsjednički. On, koliko već dva mandata sedi u toj funkciji, jedan sekund se nije poneo kao predsjednik zemlje. Kakva tuga čovjeka. Ove, pa ne znam što ćemo. Vidjet ćemo tako dosta. Finska se sprema za NATO, Moskva preti odmazdom. Evo da. Hoće ovaj Finska hoće duže put hoće hitno NATO. U NATO da. Kaže hitno duže NATO I to su fazonu kao ono neće ono, hoće zaštitu NATO da im se ne desi. Pa zato što je vrlo moguće da ovaj da. Ako psihopati ono porastu u apetiti ono mislim. Ne znam se dešava s Moldavijom prošli to isto bilo u igri da će tamo ono Transnistriju ono onu odcepljenu republiku od Moldavije lojalnu Rusiji. Mislim da imaju svim tim tako tim pa proizvedu svakom tim svim tim na Gorno Karabas ima imaju po lokalnog nekog ovaj nekog Martića I Babića, ovaj neki srpski krajinari imaju ono za rusku verziju toga. Mhm. Vidjet ćemo ime dosta tema. Pixi, vidim Srbiju u polufinalu mundijala. Ovo kao ti I ja kad imamo kao da sanjamo, kad sanjam često da kupim dobar polovan auto. Otkad su Američani izmislili Patreon, nema potrebe da nam se zahvaljujete.
Daško i Mlađa. Vaši plaćenici. Skupa produkcija, da, to je problem. Skupa produkcija. Skupa produkcija. Da su cijene iz 2015. A da su mi ove godine. A ne, a da je ovo, kako se zove, onda bi bila neka zarada. A to mlađe, ja sad lamentiramo na tome zašto nismo bogati. To su naše redovne jutarnje teme na koje mi krenemo tako, bože mlađe, zašto mi nismo, koliko je sve bogat, a mi nismo bogati. I onda tako upadnemo u neverovatne analize našeg nebogatstva i zaključimo da je do vas. Apsolutno. Uvijek je, nikada mi nismo bogati. Nikad nije do nas, mi vrhunski program isporučujemo. Lončar ponovo u vladi uprko s brojnim aferima. Smene, tačnije, rotacije ministar ovdje, pa to je suština. Ne postoji smena, postoji rotacija. To je ta reč magična. Kaže, ja bacih odeh tad, ne kaže, ja bacih orden tad u senu. Da. Ne bacih u senu reku. Znači, ja bacih orden tad u reku senu. Ne, on je bacio na... I odnese ga prvi val. Ne, on je bacio na fatalnu ženu, fan fatal. Fan fatal. Da, da, da. A, dobro vam, muzika, kuru upravitelj, i obožavam ovu francusku harmoniku u ljubavnoj revoluciji. Kaže, imaš Milan Čoček igra kao statista. Kaskaderu sa Gordonom Kičićem, evo kad ću slik. Pa da, pa ti ne znaš, drugo Milan, ja imam ideju da napravimo izložbu njegovih. Milane, dođi u Novi Sad da igraš. E, da, imaćeš. Imaš da. Ovaj, kako I čini mi se da je visok nešto, pa ćemo ga iskoristiti. Čini mi se da je visok, patanak je. Da, klasičan, visok momak patanak. Patanak, klasičan patanak. Ja imam ideju da mi napravimo ovaj, izložbu njegovih slika sa poznatim ličnostima. Može. Znači se na korak do slave. A mi ćemo, možemo mi da otvorimo kao ultimativni. Ne, pored će biti slava. Slava partizanski? Ne, slava će biti pored. Na korak do slave, on kao stoji, da. Može. On stoji onda uđe i kaže sveta slava i jede. Tu gde stoji može da dovati neke salate. Salate. Ne može baš pečenje, pošto je na korak do slave, nije baš na slavi. Jedva kovi, koljivo. Ne, ne. Jedva koljivo da ohoti. Dovata... Dovate na korak od slave, dovate školjivo i da. One prve salate. Što je po meni čak, kao malo bolje radim, to je možda čak i najbolji deo slave. Ja nisam, na primjer, pečenjaroš. Ja sam mnogo više radim mimozama. Da, da, da. Apsolutno. Da, daj mi, mimoza, kako, mogu da biram između pečenja i mimoze, give kako, mi mimoza or give me death, što bi se reklo. Nekoliko mimoza. Imam sliku sa Daškom i mlađima, da se to važi. Pa, mi ćemo da otvorimo, mi ćemo kao ultimativni na korak do slave ljudi da otvorimo to sve. Da, može. Smene, tačni rotaci ministra vlade običajni su pojava, naročito od vremena vlasti SNS-a. Da, ipak, jedini rotacija. Ministar koji ne skače iz jedne fotelje u drugu i čije vladajuće mesto stalno i nepromenljivo, uprko svemu, je dok Dr. je država Death. Vlast drži SNS, jeste Zlatibor. Dr. Death. Jes, taj čovjek je onako... On je Marvelov junak. Da, da, da. Marveni junak. Da, on je vilan pravi. Ono, on je pravi, on je ultimativno da. Zlo. Koje, on je simbol kriminala... vlasti kriminalaca ovoj državi. On je simbol pobjede tog zemunskog klana. On je simbol vladavine zemunskog klana. Opstanka tog, nije bi to kako se zove. Mafijaški lekar. Opstanak, da. Mafijaški lekar, ono apsolutni, ono kako ti kažem, čovjek koji Hipokratovom zakletvom briše bulju svaki dan, potpuni ono amoralni lik, ono čisto zlo koje ne može niko, ono kao, toliko znaš koliko taj ima tajni ovaj, o zlodelima svih gadova oko njega. Pa to je meni najstrašnije. Šta je taj sve ušivao? Mi ne, uopšte ne znamo, znaš, ono kao ne znamo koja je bila njegova uloga u čitavom tom sistemu. Lekar zemunskog klana. Pa da, taj, ne znam. Ono što kad ne ideš kod lekara, oni imaju svoga. Znaš, na Krimos imaju svog... Postoji insinuacija. Krimos imaju svoj paralelni zdravstveni sistem. Pa. Nema dokaza, razumiješ. Svi. Znaš kako neko rekao, ovaj, ima taj izraz. Kao što nismo vidi. Kao što nismo skontali ko je Ćoki sigurno, znači ne zna se tačno ko je Ćoki. A svi znamo. A svi najvjerojatnije znamo. Tako ne znamo ništa, koja je njegova trebala biti uloga. Da, šta je trebala biti njegova uloga. Tih, njega su verovatno kao mladog i talentovanog, amoralnog, raznim porocima sklonog lika još na medicinsku faksu primetili i rekli, e, prijatelju, ti sa svojim medicinskim znanjem sasvim si nam odgovaraš za ono tipa ono naš za naš paralelni zdravstveni sistem koji se ne prijavljuje državi. Kad nam nekog ono kad treba nekog zakrpiti, kad treba na neko od naše pešadije nastrada ili u nekim našim obračunima, znači da je jako važno mafijašima da imaju svoje doktore da ono kao kada se nešto desi, da sve ostade u krugu organizacije, a ne da ideš u bolnicu koja zove policiju, a policija zove tužilaštvo. Tako da takvi likovi ono naš talentovani amoralni studenti medicine su viđeni za buduće ministre u banditskoj državi kakva je Srbija. Ne. Apsolutno. Povezuju ga sa Remskim da im zatim aferu, sećamo se aferi helikopter, odliv medicinskog kadra iz zemlje ne i netransparentno jedan, trošenje novca. Ne postoji ni jedna medicinska svinjarija u ovoj zemlji od kad je on odrastao čovjek da on u njoj nije učestvovao. Sećaš se njegove izjave kako se trudi da Crnogoraca bude što manje jer ih ne voli.
sećaš te izjave, meni je on zato ono baš da. Zato mi je najodvratnije ono, to od svih njegovih tih ovo, znaš, ovo su stvari to što on mafijaški doktor to što on krpi te likove ono koje je neko izrešeta i koji ono Zna se da jednostavno da je zlo, ovaj, pored toga što je eliksir je i pancir. Prema pisanju medija iz 2012. Godine, Lončar je označen kao saradnik vođe Zemunaca, Dušana Spasovića i Milorada Dumlaka, dakle saradnik. O tome se radi. Kako nije, kako pa to što ti kažeš kao i svi, kao i naš ceo politički vrh, od čega živiš, živimo od nedostatka dokaza. Da. to ne mogu uvijek to da kažu. No? Živimo od nedostatka dokaza. To je jednostavno... Ovaj, njihov way of life što bi se reklo a kojim ga povodom ovdje čačkaju zašto povodom ovaj ne, njegov ne smjenjuje jedini ministar od 2014. Koji se ne brine za fotelju znači njegov imali smo prije toga pojam Rasim Ljajić znači da. Čovjek koji je sad zbog ne znam ono ovaj što ima neku saobraćajnu nesreću tako da se sjećaš onog njegovog kad ima saobraćajnu nesreću pri kojima nađu neki milioni evra s njime Pa je onda ono bilo vremena, neću se smiriti dok ne znam, saznam kom je ovo podmetno dok sam bio u saobraćajnoj nesreći. Ne Otvori, kako ste dobri. Znači, baš sam ono, znaš, juče sam malo tako pričao situaciju u Sandžaku. To je takav ono, znaš, to je zatvoreni sistem u kom važe, to je isto kriminalni, Sandžak je zasebni autonomni kriminalni sistem, da. Integrisan u veliki kriminalni sistem Srbije na određenih, preko nekoliko tačaka. Da. Znaš, to je fenomenalno. Šta mi sve ne znamo o tim lokalnim, pogotovo kad sredine imaju neku kulturološku specifičnost kao što ima Sandžak, pa onda kako tu SNS postavlja Znači, pošto ne postoji ni jedan čošak ove zemlje, makar tamo živeli ljudi koji manje ili više se lože na Srbiju i Srbstvo, to uopšte nije važno. Ali kasnije će glasiti. Važno je da oni svi imaju, da se neće u tim kao naj, koje mi u glavi doživljamo kao pobunjeničkim krajevima zemlje, u stvari vlada toliko čvrsto. Zato što uvek postoji lokalni izdajica roda svoga koji je ono naprednjački. Konj, sisačone stvari. I to je ono, to je tako, znaš, a sredine poput Sandžaka u kom ono normalan čovjek može da bude između Čekića i nakovnja koji čine nekakvi znaš, tamo imaš one kao verske fundamentaliste, neke sulude islamiste, koji su onako stvarno teška neka ono statistička greška pojava, ali su tu čisto kao začin da bude potpuno zamešateljstvo, razumeš, neke vehabije, tako neke budale koje su negde ono oni postoje tu. E onda imaš kao iznad njih tako isto neke lude islamiste s kojima se možemo dogovoriti. E ti s kojima se možemo dogovoriti, ti su stvari najveći govnari, jer su ono, jednako su ono zatucani su u religijsko-kulturološkom smislu, a pritom su i deo kriminalne strukture zajedno sa bandom i SNS-om. Ono. I onda to čini u tako nekim malim zatvorenim sredinama dobitnu kombinaciju da i ovaj normalan čovjek čim mu ono jačaju noge odatle. Da. Tako da ono pa mi pada na pamet Rasim Ljajić u tom smislu isto kao ono konstanta u našoj politici. Ali niko ni kao ovaj, mislim, pa, ovaj nešto Rasim Ljajić je duže, al znaš te Rasim Ljajić je preletač. Ovaj pa, preletač. Ovaj Zlatibor Lončar ti je bio ono dok je kako ti kažem, dok je Zemunski klan bio opozicija. Šta je radio 2000-te? Mislim pa šta je radio Zemunskog klana? Da, a šta je radio 2003? Isto to. Radi se o tome da on je uvijek bio na toj strani s tim što je ta strana manje ili više vlast u Srbiji sad je skroz. Da. Razumeš kao sad je skroz, sad je ta trenerkaško džibersko ratno profitersko zločinačka navijačka ekipa vlasti i biće još dugo. Tako da ono kao a on pošto na prvoj stanici ušao voz jebi ga, on tu je. Sve, stvarno, hvala Bogu, sve je zdravo, pravo, da pere umo. Kako umo? Pa da. Ajde, sad mi da pače, ti sam ti rekao čisto da znaš informaciju. Alarm svakog radnog jutra sa Daškom i Mlađom. Cactus World News, odličan Cactus band. World News, odličan, jedan album imate Urban Beaches, to je, njih je ovaj... da se nađu toga, ne? Ja sam uspio da kupim na Kupindu pre 4 godine, nevjerovatno originalna MCA, skoro ne slušam, u jako dobrom stanju. To je band koji je otkrio Bono dok je bio dobar čovjek, pa je još pazio na drugari starog kraja, pa ih je onda, nakon što su YouTube postali veliki, onda bi on tako nekoliko tih, to su ti ovaj, dublinski bendovi, irski bendovi koji valjaju, pa ih je ovaj, dovuko do većih izdavačkih kuća. Nažalost, samo jedan album su imali, ali stvarno fenomenalan. Priča drugar Golje. Ukrali mi Mercedes AMG 500 konja, 6000 kubika kabriolet, 300 na sat, mom gazdi. Jebote, ja mislio tebi. A šta ti identifikacija? Šta ti je lojalnost? Jebem ti. Veži konja da ti gazda kaže, plači za kolima da je gazdi ukradu. Da. E, biznis ideja da dopunite ovaj budžet. Da čestitate rođendan i slično putem videa personalizovano kao treća klasa hollywoodska za $50. Koji sektaš ne bi volao da mu vas dvojica lično čestite za rođendan. Mislim, radite to i za džabe, uzmite neke pare. Ne, to je jednostavno, to nije, ne, to nema. Ne, radimo dečije rođendane i, ovaj, šta još, mislim, vidite, dogovorit ćemo se.
za ovaj za 50 i više dolara Patreon mesečno, znate šta? Mislim čim se to desi, mlađi, ja ćemo da smislimo neku kako nagradu. Kako ne? Smislit ćemo neku nagradu. Možete doći da možete skinite gaće da vas budemo mi čestitamo sve ili mi da skinemo pa da se vi nama. Šta više čestite. Volite, šta ljudi, više dogovorićemo se. Žive nedostatka dokaza I slobodnog sudijskog uverenja. Mm. Eto, ne valja Vučić što je kukavica, ne valja Lončar što je Krimos, vama stvarno čovjek ne može ugoditi. Kako su to šejtanska došeptavanja bila. Ne. Na onim na vrhu su manji problem, najveći problem su njihovi klijenti, ona gomila na budžetu koja doslovno ništa ne radi ili radi vrlo malo I zna da neće imati leba da jede ako ne budu podguzne muve svake jebene vlasti. Stavno, klijentelizam I taj široki život je teška. Pričao sam se baš mlađi, jer ti išlo pesma kao šta je, mlađi pita kao šta bi bilo kao da je Đinđić slučajno preživeo atentat, da to nije uspelo, da je bio, ne znam, ranjen, pa da se oporavio, da je bilo jasno van svaki sumnje da neko hoće da ga ubije, ali da ne uspeju. Da. Znači, ne ono kao kod Hale Limes popularne, što je bilo da, kao, da nisam, ranjen, što bilo, da, da ni on sam nije bio siguran da je to kao bio. Da neki lekar kome je zadatak bio da ga dokreći nije uspeo ni to, recimo, i da je sve da. To, znači, da se sve to, znači da je on preživeo neki, na neki način, Mislim, ja mislim da bi gubili iz trećeg atentata. Razumeš šta hoćete kažem? Mislim da bi onda Đinđić se oporavio I spektakularno izgubio sljedeće izbore, dobio bi 12% na. Ne, onda bi 12% na izborima nakon, nakon kojeg je pokušan atentat na njega. Ne, ne bi dale, ne može ne ide tako. Izgubio bi izbore. Ne, naglasili bi za njega su pokušali da ne bi. To mi tako mislimo da tipa ljudi glasaju za vlast. To je mala zabluda. Ovdje ljudi glasaju za nakaradnu vlast. To da ljudi ovdje glasaju za vlast je delimično tačno. Nikad prosječna baba I ovaj nisu voljeli Borisa Tadića. Znači on jeste izdržao kao dva mandata, ali postoji razlika. Jednostavno ovdje moraš biti smrdljivi nacionalista da bi te ljudi zaista voljeli. I to je jer oni su tako naučeni, ne mogu drugačije da razmišljaju. I to kad se dese ti neki incidenti da ne neka vlast samo manje nacionalistička, mi nikad nismo imali vlast koja nije nacionalistička. Znači ako je manje, ako malo više vuče na ovu, znaš, kao svetlo plavu stranu, a manje na brown, onda je to problem. A kažem ti, Đinđić bi da je preživao sljedeći izbor spektakularno izgubio. Znači da ga nisu ubili ili da ne znam šta. Ne, verujem, moguće, ne. Moguće da bi recimo zbog tog tako dramatičnog pokušaja atentata koji bi on preživeo, to bilo ovaj, da bi izgubio izbore tesno. Ali ovako da nije bilo atentata I da čovjek izašao na izbore dobio bi 12% na tim izborima. Pobedila bi neka koalicija radikala, koštunice, neki ti žvalavi pravoslavni akademici, ono razumeš šta neko rusko žvalavljenje, mislim znaš da bi to je naša sudbina. Zato što 2000-2003. Da nama neko teo sa strane da pomogne. Oni bi ovdje poslali, izmislili bi neki modus da nam se ovdje pošalje jedno 50.000 ono američkih marinaca I nemam pojma pa, ono naoružanih. Tako se radi. Pa mora pa, ne radi se. I da razoružaju fašiste ovdje, razumiješ? Pa znamo to. Da razoružaju četnike I te ono pravoslavne ubice I onda bismo imali nešto drugo. Tako da ono. Ta opcija to je šababakav. U mom okruženju koji je bilo pro DSS-ovski nastrojen Đinđić je pred smrti imao jako malo podrške. Naravno svi se toga sećaju, da je bio užasno nepopularan. Da. Znači on je znao da ima jedan mandat da završi nešto. Drugi mandat mu ovaj narod nikad ne bi dao. Nikad mu ovaj narod ne bi dao drugi mandat. Pa kaže, od 5. oktobra za sve što se nije sviđalo bilo kome ne daju ove demokrate. Da. Ne daju ove demokrate, sjećaš se. Ta mržnja prema demokratiji. To je prosto uvijek se demokratija govori. Jeste teli demokratija? Jeste teli demokratija? Eto vam demokratija. Nešto bude. Šta si hteo, majke? Pa šta si čvrsto rukaču? Šta si žele? Eto kad hoćeš ovaj da odlučuješ. Eto kad hoćeš odgovornost. Eto kad hoćeš slobodu. Eto, teli ste demokratiju? Eto vam. To kad ti kažu, ono znači odmah znaš s kim imaš posla. Tako da kažem ti, pazi, još ako uzmemo da je taj čovjek ubijen, da je ubijen I da je to bio jedan ono kako još smo mi imali nekoliko meseci, kako da kažem, Đinđićizma, taj moment njegovog ubistva je ono galvanizovao, ojačao, bio neka znači imao ti si imao nekoliko meseci I ono bukvalno toga se trebalo se desiti 2000. Sablja je trebala da se desi 2000. Ma znam da trebala, ali to je bilo, to je radilo se o tome da oni sad kao država je bilo u zonu kao ju kao šta se desi, jebote kao mi imamo ljudi koji mogu da nas ubiju ako hoće. Imamo ljude spremni da nas ubijaju. I onda su svi ti ljudi našli neku malu kratkotrajnu hrabrost da pokušaju da odseku to iz mi glavu. Među, I jesu krenuli, nisu završili. Ma nisu odsekli nikom. Ti znaš da Vučić jedino tada bio malo u zatvoru celom svom poganom životu. No. Jedino tad bio u zatvoru. I Ceca je bila malo u zatvoru, jedino svi koji tada. Su imali tada. Da, Kaži, da, da. I tu nije bilo volje da se jednostavno, to su one stvari gde jebi ga, imaš tu I to je bilo suspendovanje demokratije zbog demokratije, razumeš? Nažalost. To nije moglo tako. Da. I onda ti imaš taj problem da kada
ali fora da kad se već odlučiš da gaziš svoje osnovno načela ne bi li posle mogao da na primjer on odlučio si da nemam pojma da svoju, svoje doba progresivne vladavine počneš time što ćeš odraditi jedan strahovit revolucionarni teror nad ljudima s kojima ne možeš drugčije. Znam, ali, I onda moraš, ali to moraš onda da izvedeš do kraja, možeš biti trotski, razumeš ono. Znam, ali kako sad, kad je već pokuš, mislim, već je pokušan atentat na njega, mislim, jasno je bilo kada je kriminalac, čovjek koji je vozio kamion sa kriminalnim dosijevom zaustavio kolonu, svakom normalnom čovjeku će biti jasno da je to priprema atentata. Jeste, mislim, to nije ono, tako je ti rekao, to nije... Znao je on to, ali je bio sve, sve bio sam kao, ma ne, bio ma preneće, razumeš, on a, sam lično. Ne, ali, znaš kao, kako nakon toga se nešto nije promijenilo? Kako? Kako da se promeni kada je to, kažem ti, Đinđić sam, ono, sećaš se čovječ, on nije dovoljno ozbiljno to shvatio. Bre, pa nije normalno shvatio i ne bi radio to što je radio. Ti kapiraš da prodao, ono, Vučić, koji je ono, apsolutni, ono, prvo je ono, on je, Vučić je u narodu voljeniji pet puta od Đinđića, sad trenutno. Da, da. Kako ti kažem, ono, ruke su mu krvave do lakata. I jednostavno on se ponaša, i takav voljen i takav ono, apsolutni gospodar svega, on, znaš kakva je njegova bezbednost. Da, da. A Đinđić je bilo u fazonu, ma neće, kao on je verovo, on je verovo ipak kao da u fazonu, kao skontat će narod šta je bolje. Skontat će sutra malo. Znaš, kao i tako da... Ne pita se narod, mislim, na kraju kraja. Nego on je bio u fazonu, pa mislim, to što, to, način na koji se njemu desilo, to sve, to je stvarno ono, Mislim sada se ne primam pametni, ali sa to se Hoću ti kažem, protokolarno bezbednosne stvari. Ta ekipa kriminalaca koji su pokušali da ga ubiju, znaš ono, okej, imaju su ozbiljnu onu vojnu strukturu iza sebe, odbegli ovaj ne, ekipu, ali to mislim sad čekaj, znaš ono kao kako nakon Zoran Đinđić misli u tom trenutku pa se tako kako nakon tog limesa kako nisu ono kako nisu sve promenili. Pričali su ljudi 100 puta da je on i da su mu i prelagali da ne, da mora da se promeni to, on je rekao dobro, samo mislim nešto bio je, imao, on je imao tu krajnju nevericu da će se to, bio je kao ne može to zaista da se desi, kao nije moguće, a moguće je bilo. I zato ono kao jednostavno, mislim da, kako da neću kaži ne kriv, ali u velikoj meri on odgovoran za da je on bio druga vrsta, da je bio druga vrsta čovjeka i da je bio fazonu sada ono pancir oklop ono oklopno vozilo unutar oklopnog vozila što je tako čovjek imati taj ono, a nije mogao pa da to je jedan znaš kad ti priroda tako namesti je bilo mislim da cilj ovakav ili si onakav ali ono znaš zamisli da je na 25 metara od Vučića pukla nekontrolisana petarda ikada da, kako bi se on ponašao Znači, bukvalno bi ono zatvarali bi okruge u koje on, kod koje on prolazi. Ma evo, kod njega sve je lažno. Sve je lažno. Znači, lažne su njegove bekstva Škodom iz 1389. Lažne su ono stvari. Ali ovdje meni samo nije jasno, znači, oni uhapše vozač sa ozbiljnim kriminalnim dosijem, ono, trgovca narkoticima, zaustavi kolonu na ovog predsjednika. Mislim, to je jasno, znači, oni su tamo njega zoljama da gađaju. Znači, oni su ne, to su bili toliko bahati i bezobrazni načini. Prvo, seti se medijske atmosfere pred ubistvo tog čovjeka. To je bilo da, nešto, da. Oni su mafija imala, ta mafija i ta banda. Mislim, kad kažem, ne to mafija tako nekako blago. Da, što u našem slučaju to nije mafija, to je za mene sprega crkve, mafije, vojske, policije i to je država. To je da. Banditska država. Ono. I sad kao, gledaš, kao postoje kao provladini mediji i onaj Beba Popović, Strah i Trepet, vrhovni cenzor za vladu, kao naš ono uterivač emancipacije. I s druge strane, ovi ostali. Znaš, pogledaš, prosječan kiosk u to vreme, kada je kao kad imaš tu Đinđićevu strahovladu, kako su oni posle tvrdili, ono 75% medija protiv njega. Šta je Tijanić u to vrijeme pisao? Šta su svi ti ono ta usta ono nazadnosti ono urlala, razumeš? Tako da mislim, znaš, kao sa naknadnom pameti naravno da nije bilo nikakve šanse, ali ti kažem kad sigramo već alternativne istorije, kad zamišljamo, ja ti kažem da to se to nije desilo i da su bi na sljedećim redovnim izborima bi ono kao lista koju bi ponio Zoran Đinđić dobila nikako više od 20%. Znači prošlo bi kao i to iz pozicije vlasti. Znači koliko on nepopularnih poteza tada povlači i kako je to predstavljeno bilo u medijima. Te stvari da je on nešto pokušalo da se uradi od onog mislim, pogledaj koliko ljudi i dan danas veruje da je Srbiju upropastio, da je Srbiju upropastila Đinđićeva vlada. Dobro, pa to im novine govore svaki dan i dalje. Ljudi koji su tada živeli, ljudi koji su živeli i pre toga, ljudi koji žive i posle toga, njih su uspeli da ubede, ali znaš šta šizofrena, da svake godine, znaš, tako neki, ono, oni kao polažu cveće na grob, na mesto pogibije, polažu cveće i to onda bude,
ono, uvijek se šalju ti mešani signali da je ono kao Vučić I njegova banda time pokaže da su oni na evropskom putu Zorana Đinđića ali ne propuste priliku da ono da nekako objasne kao tipa ah kao nije on razumeo Srbiju nešto nije razumeo znaš da Vučić ima te svoje razne momente nekad je nije razumeo Srbiju a drugi nekad voli da ljudi misle da je on Đinđić 2 a u zavisnosti od ono kao šta se šta mu treba u tom trenutku ali uopšte vidiš uvek taj te šizofrene poruke o svemu se šalju šizofrene poruke ali uvek preovladava ona da ono kao mafijaš je ubijen Najlepše su za ljubav žene Japanke. One imaju malo ruže noge, ali cica micu imaju, to je nešto nemoguće. Alarm sa mlađom I Daško. Svakog radnog jutra od 7 do 10. 9 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Ja, crna rupa Monike Fox. U trećem satu. Viđena, da. Viđena crna rupa Monike Fox. I da je preživio, to bi se medijski pokrilo da to sam incinirao, izgubio bi izbor I tad glatko. DS uvijek imao 10 do 15% podrške koliko god bili u vlasti, a radikali preko 30 uvek. Čitajte ljudi to, čitajte na Dubravku Stojanović to razvoj opšte radikalske ideje od ono kao kako je, kako je progresivna socijalistička ideja sa zapada brzo dobila svoju rusoliku narodnjačku obrazinu I jednostavno kao takva se primila. Mislim, stvarno je tužno što je ta radikalna stranka nastala ono dolaskom socijalističke ideje na Balkan koje pogrešno shvaćene. Mm-hmm. Gde ono kao nikad nas je nije baš dobro primio čist Marks, nego mora promalo da u Rusiju pa da se vrati do nas. Kaže, da mogu da vratim vreme u mladosti 90-ih bi napravio bend Žvalovi pravoslavni akademici I pojao bi me mrak. Nacionalisti odgovaraju Evropi I Rusiji, zato ih I finansiraju I guraju. Milošević im se otrgo kontroli pa su ga onda smenili. Koštunica previše otišao ka Rusiji, Tadić previše vrdao, zato su smenjeni. Vučić ih idealno sluša I zato ga drže. Na izborima se ne rešava ništa. To hteli ste demokratiju, ide od toga što su hteli Miloševića u ruku, a dobili su bloody penis. Živeo sam u Novom Sadu kad su bili Đinđića, sedeo sam u Sonji, ide vest na malom TV-u, ono 28cm, sećam se I gde sam sedeo jebote u tom trenutku. I kad kažu nije demokratija, nego demonkratija. Kad čujem to, vidim, osjećam kako mi se prazne creva. Objektivno da se podeli odgovornost naroda sa pogrešnim katastrofalnim izborom Sarnika, Janjušević, Kolesar, Čede, Jovanović, Bebe Popović. Pa da, ali, mislim, jeste, da, imao je... Ali da li vam se sve to čini kao ono care of cool naspram samo jednog Vladimira Đukanovića? Znaš, ono, I kad uzmeš I kontekst, I vreme, I sve, I kako... Ljudi stalno zaboravljaju, ljudi, znaš, ono, mi slušamo od naprednjaka šta je sve oni moraju jadni da ispravljaju u 11. Godini svoje vlasti. Od prethodne vlasti. Vi stvarno, ljudi, se sećate na što je ličila zemlja 2000. U jesen. Se sećate na što je ličila. Ko je to? Ko je uopšte imao... Mislim, to što smo imali ljude spremne da nešto pokušaju tu da rade, da bilo kako se pozabave time, to je pravo čudo. Mislim, danas je situacija kudi kamo lakša. Lakša je, tehnologija je bolja. Niko neće da upravlja ovom zemljom. Niko. To ste vidjeli na zadnjih troje izbora. Ono. Znači, jednostavno, oni neće niko. Vučić je tu gdje jeste, jer ono kao zapravo niko neće njegov posao. Kad malo bolje razmisliš, niko neće. Naravno, sad tu vidjeti crnu rupu. Pa onda ovako, što smo još imali, kaže, nisu ga voljeli ljudi, ni ideje koje je zastupao, I kako naroda voli čovjeka kojim priča o etici odgovornosti, a kad ima ekipu kojim pruža veći da utočište u etici namera. Da. Tad su bili protiv njega I Peščanik I B92, a kamoli ovi ostali. Njegova medijska satanizacija bila najveća u istoriji. Nije ga ubila grupa mafijaša, nego država konkretno, a nema tog pancira koji možete zaštiti kad država hoće da te ubije. I idemo sada da vidimo novi film Crna rupa Monica Fox koji se otvara u centru naše galaksije. Jeste, pogledat ćemo malo I o tome nešto. Ako gledajući ovu emisiju pažljivo pratite pokrete borilaca, otkrićete u čemu je tajna svih ovih veština I u čemu je tajna duha borilaca. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10.
Ovo su bili Morbidi i Mnoći. Mnoći. Da, da, da. Ili ti Big Sex. Da, da, kako se još zovem. Big Sex. E, da, bio band Fat Mama Sex kad smo bili klinici. U nedelju imate specijalne Ivici ofsede o Ivici osim u Švabi. Mm-hmm. Pa, e, ove nedelje smo imali 200 tu emisiju Migitove emisije ljudi. Bravo. 200 izdanje. Pa ti Iviti. Da. Znači, baš onako milestones, što bi se reklo. Ova je naša mala radijska zajednica. Tako je. Jednostavno grabi krupnim koracima u budućnosti. Da, ali moram ovdje okačiti gođi sokove. I lepo zaraditi pare da živimo kao samo kupimo nove automobile. Ma nećemo ne. Gođi sokove. Vidjet ćeš mlađa, gođi. Naši ljudi, patreon.com kroz Daško i mlađa i PayPal i OTP račun, vidjet ćeš, ne mora se prodavati gođi sokovi, vidjet ćeš. Vidjet ćeš, mlađe. Ostani uz nama. Bi bilo, ono neko je u jednoj emisiji. Moramo verovati. Stavili se ti g sokovi, da to gođi ili šta je. Da, da, da. Pa neko uzem potvorio. I otvorio, neko, nemojte. To stoji od početka. Da, to stoji, to je samo... Pukavno od početka. A on čovjeku se ono osušila usta da je nešto samo da zalije. A nije bio razumen, verovatno, neki del, da će mu se neki mešovati. Pa ne, mora mi to, znaš da si žeden kad ono, da si dođeš tog sudija, koji to projekat doće tog sudija. Jeste, projekat. O, žedniš, brate. Boga mi jeste, za nas iz malih mista, kad nas pozovu neku beogradsku televiziju, ljudi moji, mi da dođemo tamo već... Ostavi auto ovde, pa te tu vozi vozač, pa se ideš malo. Prava je sreća, kad nas vidite neku beogradsku televiziju, znajte da smo propatili da tu budemo, da maksimalno poštujemo autora emisije. Jer za nas iz Provence je to stvarno, kako se zove, projekat. I bude nam suvo. Mogli bi vozom ići čovječe. Ej, može, da, jebote. E, pa da, jebote. Sljedeći idenje u Beograd vozom. Da, kako ćemo od voza do koliko nam treba? Da... Kupaj nas tamo. Pa može to. Ajde, mi idemo kod Kesića sljedeći petak, da znate. Idemo sljedeći petak kod Kesića. Idemo kod Kesića sljedeći petak, idemo vozom i lepo nas pokupe tamo na Novom Beogradu. Pa da, pa da. Ili možda, čekaj, pri možda im je lakše, pošto idemo u onaj tamo košutnjak. Kotušnjak. Možda idemo i do kraja. Tako ćemo nama naš predsjednik bre vozom omogućio. Vozom, da idemo da ga zajebamo. Da idemo da pričamo loše o njemu. To je čovjek. E pa to ćemo bre. Idemo bre vozom. Znaš kako lepo? Pa ne znam. Moramo da prošljamo pare. Čući sokom ili običnim? Sotkom. Mhm, ćemo biti soka. Pa vidjet ćemo kad je, ako treba da budemo tamo, moramo žurimo baš. Mm-hmm. A sljedeći petak ne ovaj ljudi. Sljedeći petak. Snimljena crna rupa u centru naše galaksije Monike Fox. Fotografija koja je objavila Even Horizon Telescope Collaboration. Even Horizon. Otkud je Monika Fox prešla na Even Horizon? Ona je pre bila na Anal Vids i na Legal Porn. Prikazuje crnu rupu u centru naše galaksije Mlečni put. Dakle, šta se dešava? Srbi su počeli da žive i na Mlečnom putu, to je očigledno. Neverovatno je. Gde sve naši ljudi neće doći? Pojavili se rupe. Pojavili se rupe na putima, dakle, ovo bi trebalo da bude neka Srbija, ne? To kad neko vidi da kaže, na Islandu ima 0,003% nepismenih. Gde sve naši ljudi neće doći? Neće stići, ono? Tako i ovo. Znači, otvoreno, pokvarili smo centar galaksije. Crna rupa Mlečnog puta se zove Strelac A i najbliže, nalazi se blizu granice sazvježdja Strelca i Škorpije, čuveno sazvježdje. Nemoj mi horoskop, znaš da ne verujem u horoskop. U doba horoskopa, 4 miliona puta... Ti veruješ astronomiju? Ti veruješ astronomiju? Brate, šta si u astronomiji? Ja sam, brate, you are gay, ja sam Pluton. 4 miliona puta je masivnije od našeg sunca. Super massive black hole, što bi rekli Muse. Super, 4 puta masivnije može da stane. Šta tu sve tu može da stane? Tu može da stane kao Monika Fox. Čoveče. Može butan boca termos. Fotoga. Ma kakav termos, bre? Noge može garsonjera do kolena, da stane unutra. Garsonjera. Tako je. Kao zamislimo kako debili zamišljaju nešto jako veliko. Da. Tu može da stane. Sećaš onoga, se sećaš onoga mlađa. To je oko veličine oko 16 vrbasa. Da. Govori sve u vrbasima. Kao, ne, u ivanjicama. U ivanjicama. Pa onda je pitao, izvinite, koliko je to... Ne, bilo je ovako, bilo je koliko... Prebacite mi tu male iđoše. Koliko je tu malim iđoše? To mi je oko 200 malih iđoša. Koliko je površina nekog grada? Asteroid veličine lupa kao to vam zagrade kao 14 opština Ivanjica. Ivanjica Sve likiš kao molim vas prebacite mi to mali iđeš. Da bolje razumem. Koliko to mali iđeš? Fotografija je napravilo 8 sinhronizovanih radio teleskopa širom sveta. Opisujući sliku iz Evropske južne observatorije, naveli su da iako ne možemo da vidimo samu crnu rupu jer je potpuno tamna, užareni gas oko nje otkriva o čemu se radi. Užareni gas je, crne rupe Monika Fox. Dobro, to je baš, zavisi šta je jela Monika Fox. To je tamno centralno područje. Znaš, ako Monika Fox
Recimo će ti se osveti, aha, pa se nagrilo graha, a ne, pre nego što krenete u akciju. Ne znaš kako je to super, to, ta, ta Supermassive Black Hole, to su ne, zajedno pripremili radnici Sudana. Ali tako nastupa na Pasuljadiju, ili je bila pre toga? Na Džokijadi, na Džokijadi. Je bila. Džokijadi u Belegišu. Pa da. I čekaj, to je tamo, recimo, Pasuljadi u Temeri. Sprema se istovremeno i za snimanje za Pasuljadi u Temeri. Izvinjavam, kako, malo, sad, ovo, sad, ovo će sad opet neki, neki tamo PMF od Sinić koji glup, se smeja. Nastavit će da mi se smeja, ali baš me briga. Ova im ja, se zasnije tamo da ti ja budemo glupi, a ljudi se smeju i plate. Ja ova pitanja postavljam u ime svih nas iz 80-i neke, koji kurca ne znamo o astronomiji, a volimo da smatramo. To je, a to je, pitanje glasi, mm-hmm, ako je crna rupa četiri puta veća od sunca, znači imaju četiri puta veću gravitaciju od sunca, tako? Ne. Ne? Ne. Pa za nije obika što je crna rupa. Pa crna rupa ima, nenormalnu gravitaciju, ona privlači. Ne, ona privlači, ali ona privlači, vidi, crna rupa nije kao klasično nebesko telo. Znači, znači nije nebesko telo za početak. Pa nije, nego je rupa. Šta je zapravo crna rupa? Šta je zapravo bodiš? Šta je zapravo crna rupa? Sedite, sedi, sad ću ti objasniti. Šta je zapravo crna rupa? Mislim, hoćeš da ti pokažem umanjenu verziju toga. A gledaj, kažem ti, gledao sam sinoć moj. Pa gledaj, prvo vidiš žutu rupu. Možda nije, možda je glupo da odmah vidiš crnu. Kao što je prvo bila žuta kuća, pa onda crna kuća. Tako, tako je, bila žuta rupa, tako je, prvo žuta rupa. Vidi ovako, objasnit ću ti. Crna rupa jeste i nije da je nebesko telo. Dihotomija crne rupe. Nebesko antitelo. A maš, nebesko antitelo, evo imamo izraz koji imamo smo tražili izraz svih ovih godina. Ako ne, ako slučajno ne postoji verujući, u astronomiji, verujući u film, vidi, moja astronomija, moja astronomija se zasniva na filmu, na filmu Tesna kože kad ovaj dolazi što studira astronomiju, kao Interstellar. I na Interstellar. To su dve kombinacije. Black hole, je što je a je definicija. Kako ne znaš black hole? Black hole ti je crna rupa u kojoj se svemir savija. On se savija, majko, krivi, mila. I šta si našao? Slušaj ovo. Monika Fox prva stranica. Narod, to je bookmark. Black hole kod mene kao, did you mean Monika Fox? Kaže, i ova si svete 19. Moguće da si svete 19 još veći black hole. Po veći black hole. A black hole is a region of space-time where gravity... Ja ću prevoditi. Yes. Crna rupa je vremenska kapsula koja se nalazi namešta... Čekaj, ja ću se javljam, ja ću se javljam telefonom. Da bi prevod bio neki... Da bi opravdao loš prevod ovoj. Treba ti celofan. Da, da, da. Možeš ovako da... Crna rupa. Crna rupa. Evo, evo, gledaj. Evo ga. Crna rupa je... Gori, moraš da govoriš u ovo. Ali on se ne ponaša kao celofan. Mora ovako. Da vidite koliko ja je jadno, ljudi moji. Crna rupa. Eto, to je. Pritvorsko jedinicu s Heveningen stigao je. U pritvorsko jedinicu s Heveningen stigao je profesor dr. Vojtlo Šešće. To je. Ja, Vlađan nam se javlja iz Crne rupe. Šta je Crna rupa? Crna rupa je odlično mesto, ovdje ima dovoljno prostora, ima dosta pravoslavnog stanovništva, ima dosta... Ima i naših povređenih. Ima i naših dosta, ali... Stradao neko naš. Mi smo ušli ovdje, unutra, ovdje vrijeme prolazi mnogo drugačije u odnosu na spoljno vrijeme, tako da se ovdje sa jednom platom može mnogo duže živjeti. Crna rupa je, čini da vidim kako to kažu na srpskom, sad ću ja to da nađem na srpskom, da se ne mučimo. Stvarno. A to ne postoji. Čite na švedskom, čite crna rupa i onda nađe švedski. Biće nam lakše. U astronomiji crna rupa je naziv za objekat čije gravitaciono polje toliko jako da ni jedan oblik materije ili radijacije ne može da se otisne od nje, uključujući i kvante svetlosti za koje se smatra da imaju najveću brzinu u prirodi. Zbog čega objekat pri posmatranju deluje crno, odakle naziv? Opšta teorija relativnosti crna rupa opisuje kao mesto u kom prostor i vreme su beskonačno zakrivljeni. To je zakrivljenje, rekao sam ti, zakrivljenje vremena i prostora. Da. Znači, usisava sve, to ti kao jedan veliki Kirby usisivač. Kako nešto zamisla? Četiri puta veće od sunca, mislim, u našoj galaksiji. Ali jako je, da, ajde pročitamo, pošto ne filozofiramo bez bilo znanja, ti kažem da je on jako. Slika je dugo očekivani pogled na masivni objekat koji se nalazi u samom centru naše galaksije. Znači, kod crkve i pekare i trafike. Znači, sam centar galaksije i onog kružnog toka. Naučnici su ranije vidjeli zvezde kako kruže oko nečeg nevidljivog, kompaktnog i veoma masivnog. Jo, to sve je porničarski. Znači, 4 miliona puta veće od sunca, piše. Da. Ne 4 puta, 4 miliona puta. Ovo snažno sugeriše da je ovaj objekat poznat kao strelac. Procenjuje se da crna rupa udaljena oko 27.000 svetlosnih godina
na zemlji. Kako je 27.000 svetlosnih godina? Kako 4 milijuna puta veće od sunca? Pa to je sve nas, to je sve u svemiru. Nije svemir beskonačan. Pa znam. Pa to mi se ne, radi. Kako mi se kako se zmena kako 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 kažeš jako mali glupo. Ne, sve problemi, tvoj problem je da nemaš dovoljno para. Osećaš se totalno bez. Nemam dovoljno mozga, to me više nervira. Znači sad na retko nalazimo situaciju u kojoj baš sam nakon nedorastao totalno. Postoji nekoliko. Osećaš se gore nego sinoć na kvizu. Znam, ne nastavim dalje te bombardujem. Bukvalno. Mislim meni je totalno ono zvono ja iz ovo, ne osećam se nedoraslim ništa, ni ali samo mi zanimljivo. Ne, meni se ovo znaš kako se osećam. Ne, se najdeš oraha pa ti titra nepce. E tako mi se do glave. Ti afte u glavi. Ne, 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 ja sam se oreha pa se mi ne iritira nepce. Je tako mi sad u glavi. Znaš, kao sebi da neku misao, neku misao bi želeo da zaokružim, da kažem nešto, da, da razumem, a ne. Žele bi da mi šest na, na, na ispitu, a ne, ne mogu. Mogu. Ne znam za glup sam jednostavno. Jedna nastaje kada umre masivna stara zvezda. Ne. Kada stara masivna zvezda. Kada stara umrla zvezda. Došao je i taj dan. Živno je partizan. Umrla zvezda, stara je to. Da, kontraintuitivnost nauke. Sada rupa je kao bilijer kugla na zategnutom platnu, a zemlja je, na primjer, zrnce prašine koje ne može da udubi platno. U prevodu znam koliko je vi. No, naravno. Čekaj, ako da bi se stane. Masa ima stara zvezda. Znači, kada umre zvezda. I jako gravitaciju da čak prilači svetlost tako da nama to izgleda kao rupa. Ono stvari nije rupa. A nije rupa, nego je toliko jako da, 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 da privlači svetlost i onda izgleda crno. A, smatra se da su crne rupe druge vrste pri, druge vrste pritajene u centrima galaksije. Takva tamna tela ogromne mase obrazovana su od materijala koji po količini odgovara milionima zvezda. Postoje male crne rupe, takozvane rupice, veličine glave čiode, koje nastaju sabijenjem relativno velike mase u neverovatno malu zapreminu. Sve se sada ovo, znači neko, neko uzu da mi pojasni pa mi još gore u glavi sada. Ajde. Četiri puta, 4 milijuna puta je veća masa, a ne veličina rupe, ona je minijaturna i beskonačna. Da, da. Minijaturna to ti kažem, i beskonačna. Jako mala. Minijaturna i beskonačna. Kad se u nešto jako... Se tako igrati sa srpskim jezikom. Kad se u nešto malo dale, si gledao nekad Maru Karv, recimo. Maru Karv. Da, Maru Karv. Ko je to? Pa nešto, kad imaš nešto malo, a u to se sabija nešto jako veliko. A, Aha, da kako ne? Shane Diesel u filmu Ružiće ste mici crnci ubice. Evo, kako hoću da vam objasniti, morate daš kako mi preko porniće sve objasniti. On, da, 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 ili, hrane, tomate, ili hrane, ili hrane. Hrane ili porniće. Hrane ili porniće. Najbolje, da, najbolje porniće s hranom. Da, pa gledao si to. Znači, ono jako... znači Shane Diesel pokušava ovu, kako se zove, Kiaru Lord iz Segedina da privede ovaj pa pravi tu da raširi galaksiju ne pravi da, širi galaksiju i da, da. Da i pravi dokazuje beskonačnost svemira znači ve, znači lepo ti je objašnjeno mala da, da. Ali ogromna količina u svemu tome eto vrlo evo da vam objasnim ja gusta materija stoga je to velika gravitacija a male dimenzije kao onaj mali japanski kanister od 20 litara to je to pa eto nema drugog objašnjenja I tako ti kažem, 9.35. Čud, svet je čudo. Čite dale poruku. Hvala ti za Maru Karv. E pa u redu, ja volim ja da podelim. Ja ću da proučim kao da. Crnu rupu. A isto i malo istraži. Mislim se znaš šta je? Ja ne znam kako drugačije da ti približim neke stvari iz nauke. Ne, ne, super, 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 super. Stvarno si, kroz... stvarno si učitelj života, pa, ja kažem učiteljica života. Zato kažu za mene, nije važan, nije, nije bitan onaj ko piše dobre knjige. Ti ljudi, znaš šta, ne mora da znači da dobro prodaje. Evo, bar jedan pojem je sad jasan. Event Horizon da. Je mesto najbliže crnoj rupi na kojoj možeš biti, a ne biti uvučen u crnu rupu. Aha. Znaš, to je, recimo, jasno, jasno. Kao na 2 metra od Monike Fox. Ne, to je tamo gde stoja, to je tamo gde stoja Brody, ali kad se sprema u Interstellaru da uđe gde Mandingo stoji u drugoj prostoriji od ove Maru Karve. Da, da, jasno, jasno, da ga ne privuče. Ovaj, pa kaže, sportsko-naučna emisija vaša bi pocepala. Ja, mi nikad, nikad mi u ekstrem ne idemo. Ne. Niti nauka, niti sport. Mi smo negdje između. Mi se približimo. Mi smo u toj idealnoj Goldilocks zoni. Približimo se mi tu a nauci koliko možemo. Ne, ne, onda... nikad ne idemo u ekstrema. To su ne. Sport i nauka. Da, mi mi tu variramo između ekstrema kao što su sport s jedne strane. Dobro, prirodne nauke, nauke, majko mu. Ja se još izjavio. Prirodne nauke nisu znanje. Kao i moja druga izjava bila, matematika nije dokazana. A šta je dokazano ako nije matematika? Ja sporim epistemološku vrednost matematike. A šta je dokazano ako nije matematika? To je sve dogovoreno. To je sve, to nije sve... dogovoreno, kuća ti stoji ne, zbog ti matematike. Ti ne znaš kakve sam ja sve mentalne vratolomijuče pokušao ne bili iskali meri se u tom pobedu. Da, znam. Postoji revizija matematike, takozvana, koja se ja te odgovorimo. Ja sam za matematički revizionizam. Da se uredimo te revizije matematike. Ja sporim epistemološku... Da se nađe Dražin Grobi da se napravi revizija sporim matematike. Sporim epistemološki moment matematike.
A i, tu je moja izjava, prirode nauke nisu znanje. Nisu znanje, da, tako je, to je isto velika izjava koja, da te to važu, tako je. Ove, zbog tih fizičara ću početi da verujem da je zemlja ravna ploča da drže slonovi. Kakva masa, kakva gustina, šta, nemojte mi to raditi. Ove, a stvarno, zato stvarno, šta možeš da imaš osim bezrezervnog, apsolutnog divljenja? Da, za nekog, što ti kažeš. Za nekog kome to bar malo jasno. Ja moram, ali znaš kako će ti biti, znaš kako je najjasniji? Moram ti objasniti. Nikako nije jasnije, ali... Ima francuske knjige za decu. Mm-hmm. Francuske knjige za decu. Otkriće svet u stripu. Ne samo otkriće svet u stripu je genijalština. Ali slušaj da ti kažem, francuske knjige za klince koje su prevođene kod nas, ja ti ne mogu opisati koliko je to dobro. Na koji način, znači more, planine, šta god ćeš, genijal, kroz pitanja, kroz dečija pitanja objašnjaju. More, planine razumem, ali crna ruku slabije. Da, ima i kosmos. Da li jako, da sve ono što ti ja ne znam, znači tu knjigu ti donesem, sad uzmeš da kreneš čitaš, sve bi ti bilo jasno. To nisi imao kao klinac. Pa ja razumem ovaj kosmos u kom važi njutnovska fizika, ali napustimo njutnovsku već, ali da razumeš, veruj mi, pa ne možeš reći kako ali su dobre. Ali zar ne znaš zlatno pravilo kvantne fizike? Francuske knjige, Rim, Francuska revolucija, sva je genijalna. Kosmos, dobro, nisam ja baš skroz glup, znam ja. Pa ne mislim da si glup, nego nismo to ti ja imali kad smo bili klinci. O tome ti pričam. Imamo, što ono bre, one neke Larusove su bile. Larusove su bile, a sadašnje Larusove. Mislim, nešto ja, što znam zapravo odatle. Znaš kako je deci, deci objašnjen prdež u Larusove? Jako dobro. Crtež francuski neki strip crtač je nacrto celu knjigu. Prelepo. Uzmiš je ovako, gleda, držao bi, išao bi svuda po svetu samo s tom knjigom. Znači, mala ta Larusova dečja enciklopedija je genijalna. Bolje od hiljadu, zašto hiljadu, zato milion puta. A ti znaš koliko si je voleo. Zato je zapravo prilično bolje od knjiga. Pa, ali u naše vremena je bilo internet. Mislim, pa, ali ako si imao, sreći, imaš bar malo u prostitu enciklopediju, nisi ni otvarao hiljadu, zašto hiljadu, zato. A de, nisam, tu bilo nacrtano u prostitu enciklopediju, gdje je bilo samo slova. Imao si slike, bilo si slike, imam sve. Znaš šta sam ja imao u stvari? Bolje od hiljadu zašto što znam. Dečije sve znanje. Dečije sve znanje. Dečije sve znanje sto u glavu. To su 10 knjiga po temama. Da. To je super. Ja imam Daškovo sve znanje. Pa dobro, malo, a moje dečije. To je dečije sve znanje. Moje uglavnom nivou deteta. To je sve znanje dete, deteta lažova. Pa to je Daškovo sve znanje. Što ne znam ja... Prilagodi, mislim, to ti je. Prilagodi. Ja napuštam njutnovsku fiziku i odlazim u daškovsku fiziku koja je dosta ovako arbitrarna. Dobro, ona je istorija isto vremena i sve zajedno, sve to okej. Okay. To je sve u redu. Tema za sportsku naučnu emisiju broj 1. Šta se broji kao skok u košarci i crn rub? da, ne znaju ljudi. Da li čovjek koji samo skače sa strane? Meni nakon ovih zadnjih 20 minuta dođe se zahvalim svakom što nas sluša. A što? Pa što tako to bilo strašno? Da, pa dobro, jednostavno nešto. Bilo strašno, nekada... nadam se da deca nije bilo pored ovih zvučnika. Kako bi što bi rekli, ovaj grupa Cox Pared nekada i snažnim momcima treba malo odmora. Tako je. Ja tako je. Sve rekli, tough guys need some sometimes. Tako da ona naša. Mi stari radijski tough guys idemo u jet. Ajde. Dale, morala se naći tema za razvući do jet seta, to se tako zove. Tako ti kažeš. To ja tako je zove. A što, ovo je bilo potpuno iskreno. Znači, iskreno. Ovo je bio direktan prenos iz naše dva mozga, kako je tako. Da. Dečije neznanje, tako se zvala ovo naše. Dečije neznanje današnje emisije. Naše emisije, da. Dečije neznanje. Znači, jaja možete poširati u foliji. Da, folija da ti danas staješ. Dimio na foliju da niko ne sazna. Poširo na foliju da niko ne sazna. Poširo na foliju da niko ne sazna. Ajmo vidjeti će tođete se. Imali konstrakte? Juče je bio... Čovjek kaže, ja vas slušam, ne razumijem princip rada Čekića, kamo li crne rupe. Mi smo njemu, čovječe, profesori univerziteta. Konstrakta oduševila novinare i stručni žiri. Srpska predstavnica pobrala simpatije pred polufinale. Ana Đurić Konstrakta, predstavnica dobila ogroman aplauz novinara. Žesvić je jedna od predstavnika San Marino i Švedske koja je dobila aplauz. Znači, tri aplauza su bila. San Marino. On je dobio aplauz, zatim Sweden, Jogvi Live, Jogvi Dui Norden i ostala nam je naša Konstrakta koja je isto dobila aplauz. To zaista je bilo primetno, moram reći, pošto sam gledao kako je to izgledalo. Će biti druga, hoće biti druga. Pa, pošto će Ukrajina biti prvo, naša će biti treća. Šta, to ti kao prvo? To ti kao prvo mesto? Da, bit će
ono što ja nisam znao kao klinac, to znači, a mislio sam da vice šampion jači od šampiona. Budemo na drugom mjestu onda lepo, da. Bude mir u Evropi, kažu, na prvom mjestu bila Ukrajina, a na drugom prorusija. Znači, Srbije promenimo u prorusiju. Ej, ispred same dvorane, na ulazu u arenu, koja je spektakularna ime svojih mana, nalazi se ključevi Beograda. Zajedno sa ključevima drugih velikih gradova Evrope koji su kroz godine bili domaćini Eurovizije. Aha, znači tu imamo stoji naši ključevi. Matić oborio rekord na nastupu potkrio. I oborio svašta još na nastupu. Priželjkujem odmor. Sale, brate, razumemo te potpuno. Pevač popunio klub do posljednjeg mesta i napravio ludu žurku. Ludilo, ludilo. E, Isak potvrdio. Zaljubljen sam u Aleksandru. Dobro. Znaš ko je Isak? Koji? Isak Šabanović. Mm-hmm. On je u društvu godinu dana starije koleginice Aleksandre Mladenović potvrdio navode da su u vezi. Upoznali su se njenom nastupu nakon čega su sednule varnice. Evo i kod mene, prijatelju moj. Vest u vezi pevačica sa koleginicom Aleksandrom Mladenović. Znači tuču svincu, Vedrana Rudan isprozivala Jovanu Jeremić. Ne, Jeremić je ovdje, izvinjam se, Jovanu Joksimović. Joj, nemoj. Hrvatska knjižnica gostovala je kod Joksimović u jutarnjem programu gde je u nekoliko navrda potkačila voditeljku, a u jednom trenutku je imitirala. Znači, moje nevoljenje Vedrane Rudan može se meriti samo s mojim neznanjem o crnim rupom. Toliko je veliko. Vedrana između ostalo rekla da je obećala sebi da će se kontrolisati u komunikaciji s Jovane. E, luda si, brate, ti sve kažeš kako jeste. E, brate, šta nam stavljaju vakcine? Ne mogu više, znači, mlađo... Znači, šta je antivakserka? Ma nije antivakserka, nego je fazono, znaš, oni kao što... Nisam ja, ali ima tu nešto, znaš, kao, ja znam nešto što vi ne znate. Znaš, kao, ja znaš da gnjaviš. Ne. I onda na kraju sve kaže, kurac. Da, voli malo da gnjavi, onda opsuje. Ne, pička. Da. Porodice složene u bolnici, ljudi, šesti dan smrti lika na masaži istoričar umetnosti. Znači, i kad je umro, onaj Jensen, Janssen, kako se zove, onaj, nije ovoliko ljudi, ovaj, bilo tužno. Znači, istorija umetnosti izgubile najvećeg istoričara umetnosti, muža Pišoline Pišek. Ne, bilo je strašno, znaš što je bilo, nakon nekako, kako bih rekao, matori, ali izvinjao se, gospodine. Kad je Nikolina Pišek pričala o tome, jako je bilo mesta, znaš, kad ona kaže, kao hvala ti za sve što si nam ostavio. Da, zbog tebe sam bogata. Matori, znaš što je čovjek, čovjek postigao, do duše ne za života, ali skoro za života, za malo posle života. Njegova prva žena i druga žena zagrljene prve u povorci njegove. Sam isto čovječ, šta je taj uspjeh? To je veliki car. To je velika stvar. Naravno, to je velika stvar. To je Švedska. To je Švedska. To je Švedska, to ja moram da kažem da to svaka čast. Umjesto da... Ono... Veliki život, veliki ozbiljen život. Ti ne, šta je recimo, koji je čovjek ostavio većeg traga? One kome su žene zagrljene ovaj, idu u povorci ili kome dođe sto žena i pobije se? Pa, ne znam, ovaj, nisam siguran. Ne znam kome bi, mislim, simpatišem jednog i drugog. Jasni su mi razlozi zašto bi neko išao zagrljen, a i zašto bi se njih sto pobilo oko kovčega. Da. A kovčega otvoren pola, ali donja polovina. U taj moment došli, došli da vidimo što si bio. Da, stvarno je ostavio puno. I odlazi puno sa njim. Najprodavaniji brendovi u Evropi, Volkswagen dominira. To se automobil, neću ja čitam nove automobile, ne zanima. Evo, aha, sad to boli. Još ti nisu vratili tvoj. Da? Danas stigli delovi. Sad danas ti malo žao. Ti malo žao. Pa ne mi žao. Mislim, se dobro mi da je motor cijeli, to je bitno. Ali ti malo žao da se, što si rasteš od RAV 4. Aha, što ga vraćam? Od ramenskog auta. Ha, da, kad mi sastave ovaj... Kaže, naše pesme... Reći u majcu još koji dan da popravi. Da. Vozim ovaj još. Znaš kako je dobro, može se popeti gdje hoćeš na Fruškoj gori. Znaš kako je to dobro, dale. Uf. Znači, ono, malo sam se zaljubio u zvuk dizela koji je malo glasan. Dizelaš je? Dizelaš je, bre, znaš kako radi. Ti je mali moj zaljubio. Ja nemam više djeceta, tako da... Da, nemam nija i zabole nas, 9.46. 9.46, petak je, ljudi. Tako je, ljudi. Patreon.com kroz Daško i Mlađa, PayPal, OTP, kad jete da uplatite ove, kako se zove, režije, sjetite se i nas, mi smo isto režiseri. Tako je, tako. Kako hvala vam. Neka bude Spielberg. Čujemo se u četvrtak. Šta u četvrtak? Ponedeljak. Ti lud, bre, čovječ. Ne, prlupao sam. Lud je, ovaj ljudi, Stipom je lud. Čujemo se u ponedeljak. Čujemo se u ponedeljak, sve, okej, okay, znači tu smo četvrtak ponedeljak. Četvrtak je bio Freudovska omaška i moja. 7-0-0-0-0-0-7. Ćao. Oh, you touched my tra-la-la. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić.
Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.